Dobrodošli u 205. izdanje podcasta sa Lukom i Kuzmom, podcasta koji je neuništiv, podcasta koji je došao do koliko jedno, 205 plus onih 17 plus 3 na karte. Ima dosta tu podcasta i materijala i ima 27.000... 700 i nešto. 756. 27.756, ljudi moji. Pa vi vidite. Da. Tu je dobra ekipa, tu su svi oni koji su stalno sa nama. Dobrodošli u još jedan podcast u kojem ćemo pričati o košarci, a verovatno ćemo na kraju malo opet da se zezamo sa nekim stvarima koje nemaju veze sa košarkom. Ujem jedno neko šarkaški free bet. Spreman. Imamo i ovde free bet, već imamo dva free beta. Mesecima sam ga spreman. Evo ga, tu je Deki Tomović, tu je Top, tu je Leo Armando, tu je Luča Kapiten, tu je dovoljno, Ljubinko, dovoljno. Nije nervozan Ljubinko, tu je naša ekipa, a tu nam je Marko Jeremić sa nama, ali fizički, tu je iza kamere, da. Naš fantasy Marko. Mnogo, da kažem, lepih stvari se dešavalo prethodnih dana, u smislu da je, znate, Žika i Jovana su slavili godišnicu, Đole tu je bio rođendan, Đoleta koga često pominjemo, mom kolegi Stefanu Diniću je rođendan. Reče mi juče kad je, možda da je već danas, tako da čestitke njemu. Moj ćer je bio rođendan, tako da mnogo lepih stvari, ali cela situacija, ovo što se dešava sa državom i ovo sa sa Kosovom je da. Nekako ipak nešto zbog čega ne možemo svi da se iskreno radujemo. Kuzma, gde si? Šta ima? Pričaj malo. Ništa, buran dan, ali uspešan. 7 dana do početka lige, u sledeći četvrtak počinje Euroliga. Mi se nekako uvek fokusiramo na to. Imamo cenu stola, jesi vidio? Ispred lopte. Jel? Aha. Da. Ćemo kažemo gledalci. Kako, za kakvim mi stolom sedimo? Da, pa to nova cena ili... Ne znam. To je sa sve nama, da nas nosi. Jedan dan da nas ovaj ne dočeka sto da pa da sedimo, ono, da bi nam vide kakvi gaće nosim. Šalimo se, naravno. Da, da nastavim, da, umor ovih dešavanja loših, ipak eto, mi se uvijek okrenemo toj nekoj vedrijoj strani, košarci koja će za 7 dana početi najjača Evropska liga. Obećali smo i to ćemo sledeće nedelje da malo prošetamo kroz sastave prošlogodišnje, sadašnje. U ponedeljak. Da, da, u ponedeljak. Pa da, u četvrtak je već pričamo o nekoj od utakmica. Zvezda igra protiv Asvela, a Partizan igra? Kako ne znaš protiv koga Partizan igra? To je prosto nevjerojatno. Ali igra ne, ali igra u četvrtak ili u petak? Ja koliko znam, Partizan i Zvezda ne igraju u istog dana. To je odlično. To je odlično. Možemo gledamo i jednu i drugu. I Zvezda igra prva protiv Asvela u... Tako je. Četvrtak. U četvrtak, da. A Partizan igra, nažalost, isto u četvrtak. Eto, vidiš. Proti Makabije. Ne, kažem, Zvezda i Partizan ne igraju istog dana kad igraju kod kući, onda mentoli nisu mogli da stave da igraju u različite dane. Neobično je to sve, da. Neobično je to sve i danas opet sa različitim ljudima iz sveta košarke pričamo kako, o onome što nam je uvek misterija, ko kombinuje to takmičenje, ko pravi raspored i na koji način, pošto ne postoji sigurno pravilo koje to definiše, ali ajde, nećemo o tome. Daj Bože da srpski klubovi krenu dobro, jeste veliki izazov Makabi, nije ni baš da možemo da pričamo da je Asvel sad neki tim koji je zagarantovano pobeđen, moraće Zvezda da se pomuči, s obzirom da faktički još nisu ni izašli iz pripremnog perioda, tim je kompletiran kad je kompletiran, Partizan tek nedavno počeo takođe kompletan sa sve Avramovićem da trenira, prema tome ajde vidjet ćemo kako će, mada mislim da su svi klubovi manje više u istom problemu, naročito oni koji imaju sastav, koji u svom sastavu imaju reprezentativce koji su odigrali svetsko prvenstvo. U svakom slučaju, ajde se bavimo tim sastavima i naravno nekim vestima koje stižu, video si za budućnost, videli smo za Zvezdu neke vesti, vidjet ćemo sve šta se izdešavalo. Žao mi je što je FNP poražen. Ne znam šta misliš konkretno, znam da se Bjelica povredio i za budućnost šta, da? Pa došao je onaj iz Monaka. Ko? Makandu. Koliko sam blizu? Makandu, dobar. Pa on je došao, pa to kažem. On je što je protiv Zvezde igrao prošle godine, 20 minuta. Da. Da. U svakom slučaju vidjet ćemo kako će to izgledati, ali pričinjemo i tome i da, Bjelica povređen, nažalost, veliki su to napori za, kažem, čoveka koji je pauzirao toliko dugo i žao mi je što FNP posle tri četvrtine, pratio sam tu utakmicu preko rezultata i nevjerovatno koliko loša završnica i samo tri poena u posljednjih minutima i šteta, jeste Vareze bio neko ko je kao bio
uslovno rečeno, ozbiljan protivnik, ali tri četvrtine FMP dominirao i šteta što nemamo, što ponovo nemamo predstavnika u Ligi šampiona. Volio bih da je makar nešto drugačije to uradio Mornar, koji se isto takmiči, ali onakav debakl na domaćem terenu govori o nekim skepsama koje smo imali kada smo najavljivali Jadransku ligu, i ja sam ubeđen da postoji 12 igrača u Crnoj Gori, domaćih Crnogoraca, koji takođe mogu da izgube 30 razlike bez problema, uopšte ne sumnjam da postoje, pa bilo je više, da. Tako da, ajde da se nadamo da će to se promijeniti, da će nešto da klikne, ali već na prvom koraku ozbiljan minus. Da, vidim da nas ovde nešto zazete za dresove, kako deluje kao da se suše. Napravit ćemo dobar raspored, biće to sve kako treba, nemojte da brinete ništa, važno je da smo mi tu, da ste vi tu, sve ostalo je, da kažem, sporedno, ali uredit ćemo sve kako treba. A i jesmo ih malo oprali, pa. Da, jeste, a i sad kad imamo, kad možemo da radimo tip ono, da stavljamo scenografski šta god. Sad nam nije zanimljivo, da, kao, sad, šta ovaj, sad je. Ali, eto, Kuzma je rekao otprilike kakav je njegov dan bio i košarkaški, i nešto malo po meni privatno. Ja sam jutros prenosio tenis, pa sam onda prenosio drugo poluvreme Australijanaca koji su počeli. Odlična Australijska liga, dakle i ove godine. Scottie Pippen je bio u dvorani i pratio meč između dva Melburna. Bio je tu i Luke Longley, njegov drugar iz petorke. Bio je tu i LaMarcus Aldridge. Bio je tu i Grayson Boucher, zvani profesor. Bio je tu i Ian Clark, koji nije igrao, ali bivši NBA šampion koji je potpisao za Melbourne United. Dakle, zaista onako dobri imena. Bivši Jokićev saigrač Tyler Cook je potpisao isto za South East Melbourne. Tako da biće zanimljiva liga. Sutra prenosimo opet Australijanca i radim tenis od 6 ujutru. Tako da ćemo danas trajati, naravno, duže nego ikada. Do 4. Vidim da me ovde pitate kako je bilo danas u Novom Sadu. Bilo je zaista super. Mnogo lepih komentara, mnogo ljudi koji nas prate. Verovatno su se iznenadili otkud ja tamo, ali svratio sam na kratko. I, kažem, hvala puno svima koji su se javili, sa kojima smo pročeskali. I trebalo da radim Izraelca u 8, da Kuzma počne sam. Međutim, Izraelac Bangavi, koji uvek ima neke probleme tehničke prirode, sada ima problem što se utakmica između Hapola i Tel Aviva i Makabi iz Tel Aviva nije igrala, jer nije bilo bezbednosnih uslova, navijači Hapola nisu mogli da uđu praktično u svoju dvoranu i igrači su rekli da neće da igraju bez svojih navijača. Možda i bolje tako, zato što je bilo onako tenzično, prilično, i pitanje je kako bi se to završilo, ali u ovom trenutku čini mi se da će Makabi da dobije taj meč bez borbe. I eto, došao sam na vreme, tako da bilo je planirano da Kuzma počne sam i da se ja priključim negde oko 10, 10:15, a s obzirom da je to derbi koji traje, vjerojatno bi došao oko 10:30, ovako smo se izdajali početi. Ispalo sve bolje, da. Hvala Izraelcima na različitostima u mišljenjima, da. Ali kako, nisu ušli u svoju halu? Pa da, Izraelski Liga Kup se igra u jednoj dvorani i odabrana je dvorana Hapoel iz Tel Aviva, koji je... A to je kup, aha. Da, Izraelski Liga Kup. Slično kao onaj Super Kup, tako da kao da budućnost nije dole pustila svoje navijače. U suštini, ovi su ušli prvi, pa je ne znam šta, ovi nešto ne znam, nisu hteli, onda su igrači rekli nećemo da ulazimo bez njih, nećemo da igramo bez njih. I to je to. I to je to, tako da pretpostavljam da neće moći da se Hapoel u taj meč vrati, odnosno da nije odložen, već da će Makabi dobiti 20-0 ili već kako to ide. U svakom slučaju, šteta, zato što smo ostali uskrećeni za jedan ozbiljan košarkaški meč, Makabi se pojačao, došlo je 4 ili 5 dobrih igrača, ostao je kostur tima iz prošle sezone, nisu toliko menjali kao svakog leta, zato što je prošle godine to izgledalo pristojno. Hapoel iz Tel Aviva je za mene jedan od najvećih favorita u Evrokupu, prošle godine su došli do play-offa, ako se ne varam do četvrtfinala, možda i polufinala, ali ove godine mislim da imaju jedan još bolji tim, John Holland je u Hapoel iz Tel Aviva, ali sedi na istom mestu gde je sedeo kad je bio u Zvezdi, tamo s one strane, sad isto sedi tu i prati utakmice, dakle gde god daje, tu je negde na ivici da bude u 12. Džile čeka pobednika ovog meča, trebalo bi da to bude Makabi bez borbe, tako da Hapoel Jerusalim, koji je takođe fantastičan i prenosio sam ih i ovih dana i prošle sezone, Džile ima jedan ozbiljan tim na raspolaganju. Ja bih zaista želeo da se poveže sa Partizanom, da tu preko nekih preporuka dođe do neke saradnje, u smislu da kada Speedy Smith i Zach Hankins budu napuštali klub, da im sledeća stanica bude Partizan, zato što je ovaj odličan play, ovaj jedan sjajan centar, koristan pre svega defanzivno, vrlo, vrlo, da kažem onako, igra na old school način, duge ruke, nije toliko fizički dominantan koliko dobro koristi prostor, i Speedy Smith, koji je takođe, čini mi se, igrački kalibar. Koji je brz. Speedy je brz.
I generalno, a stvarno je brz, ali je šut za 3 poena mu je onako glavna odlika. Tako da biće zanimljivo i sa Giletom, u svakom slučaju počinju lige, a ABA liga počinje takođe sutra i mi ćemo da pričamo i o mečevima koji se igri u okviru prvog kola. Koji je prvi meč, koji je taj koji otvara ABA ligu? To je petak, je li tako? Tako je, meč koji otvara ovu sezonu u ABA ligi je, evo sad verovatno ovi naši odgovaraju, ali ja ću vas preduhitriti. Split. Studentski centar. Vrlo interesantno da vidimo kako će studentski centar ne, ne baš sezon. Toliko interesantno. Ne baš toliko, ali skoro vrlo interesantno. blizu vrlo. Sad da. Kad bolje razmislim, onako interesantno. I ne baš nešto mnogo interesantno. Zamisli da igra studentski centar još proti nekog jočnih tima. To bi bilo ludilo. Ovako je polu ludilo. Vidim da je histerija vjerojatno u Splitu već da, za karte. Tamo gori, znači, gori. Ali biće interesantno gledati studentski centar, baš me zanima da li je ono bio jedan slučaj, moment, mada Žakelj, ono što je pružao, što je studentski centar pružao prošle godine, sigurno nije slučajno i deluju da ovaj super kup koji su osvojili može da im da onako jedan dobar zamah i da vidimo već u prvoj utakmici koja je studentskom centru bila problem, kao i svako gostovanje u ABA ligi bilo problem gostujućim klubovima, da ima kako će to u Splitu da se reši. Je li Split nešto ozbiljnije uradio od par Amerikanaca ili... Ne, to su otprilike taj kalibar. Taj kalibar ovaj... Svi pratimo ništa novo od onog dana kada smo pričali o Ciboni. Poslednji naslov koji je bio da Cibona ima 5 registrovanih igrača, na sastavu u ABA ligi ih ima veliki broj, veći nego 5. Hajde vidimo subota i šta će se desiti na toj prvoj utakmici i da li će stvarno izaći na parket, jer bilo bi krajnje neverovatno da se tako nešto desi. Da, ne znam ako znate koji je danas koncert u areni. Vidim onako neki sređeni ljudi, uglavnom ženskog roda, neki verovatno pjevač. Ozbiljen. Tako da je gužva tamo kod arene za parking, odakle dolazim, gde se nalazi sport klub. Prijović. On je fudbaler? Da, on prešao pa... E, ljudi, moram da vi ispričam svoj san. Jesi samo za san? Šta radi tamo? Slušaj, molim te, san. Ajde. 28, 29 i 30, Prijović. Au, bre, pa kad će na pripreme, je čovjek. Teba šlager. Da, slušaj, moj san. Prijović. Dakle, završavamo podcast... I ne znam da li zbog onoga što smo se sprdali na moje pevanje prošli put, verujem da nije povezano, opet posvesno možda jeste. Ja na kraju podcasta krenem da pevam operu, ali mi nekako mrak je i samo je svetlo na meni, ti ne znam gde si, ti si negde nestao u akciji, nisi me sprdao kao što obično radiš kad bilo šta radim. I ja krenem da pevam Nessun Dorma. Si čuo Nessun Dorma? Kako ne? Mislim, koja je proslela tamo onim nekim takmičenjima kad se pojave neki polupanci, pa kao nikad nije pevao i onda peva i onda pusti glas i sve. I ne znam... Ti pevaš? Pevam, ali razbijem kako otpevam. Tako da razmišljam da to, možda tako... To sve govori da ovaj podcast ovako ide. Ma nema šta da ide, ja ću sada pevam, pa ti vidiš šta ćeš, kad u snu pevaš, obično ja. Ne treba najaviti. Ne znam reči, ali... bilo je interesantno. Samo vrtiš Nessun Dorma, šta ti ne, ustao sam i nisam znao da li je košmar ili lep san. Znači, pevam u podcastu operu. Ne znam šta je povod i šta se dešava. Ovako idemo je. Ali, da. 30.000 večeras. I onda samo izlačimo shorts, taj kako ja pevam. Ali, eto, ako Mari Jermić ostane kasnije i kada se ugase kamere, možda jednu opevam na uvce, pa ćemo da vidimo šta ćemo i kako ćemo. Ljudi, još nekoliko da kažem ovih stvari koje nemaju direktno veze sa košarkom. Dobili smo dosta dobrih poruka, ali se jedna izdvojila, to je poruka od Dejana koju mi je Kuzmo prosledio. Dobili smo na Instagram, je li tako? Ne, na da. Na Instagram ne, da. Ali Dejan koji, dobijemo dosta tih emotivnih poruka, ali ovo je jedna od emotivnih, inače i u posljednje vreme posebno, gde nam je zaista drago da tako utičemo na vas u nekim malo, da kažem, turbulentnim situacijama i vremenima, tako da, deki, ti znaš šta i kako i hvala ti puno još jednom i veliki pozdrav za tebe i za tvoju suprugu. Kako ti kažeš, delo da smo porodica, da smo treći član porodice, iako se ne znamo i mi osjećamo da je tako. Žika Sandić kaže, Luka, ja ti fino govorim da počneš da piješ, čovječe, vidiš da imaš košmare koji mi alkoholiči nemamo nikad. Još ne znam, nisam ustanovio da li je košmar ili nije, ali opet me jedan komarac napao, nisam stavio jednu tabletu. Kuzma, tebe komarci ne daju, ti ne znaš kakve to osjećaj kada... Doći, prenoćim jednu. Kunem ti se, ja životinje volim više nego ljude.
500 puta, ali Komarca kada umijem ostim neku satisfakciju, zato što on, Buraze, nema nikakvu korist. To je jedino živo biće koje nema nikakvu korist. Znači, on ničemu ne služi. Ničemu. Čemu on služi lancu ishrane? Ma, larve neke, nešto, nekoga, šta, nekoga. Jede. Ma, nemam pojma, neko njega pojede. Ne, pa ozbiljno, baš sam razmišljao, čemu on ne, služi? Čito sam ja, nema šta. On je beskorisni jedan, kako jedna bitanga. Kako može postoji nešto na ovom svetu koja... da je beskorisno? Jete, nevjerojatno. Dobro, to je bilo to. Naravno, za danas. Luka pothitno da smanji ćevape kod Knežaka, od holesterola počeo da halucinira. Ima i toga, samo nije od Knežaka, ćevapi ovaj su dobri, tako da bez brige. Likos me pitao, da, šta je bilo sa Izraelcem, objasnio sam. Mački ili psi? I mački i psi u razeru, dakle i sve životinje, osim što više životinja, samo komarci. Ljuki za rođen komarci. Ljuki, a ne Ljuki. Kuzma, hoćemo da pređemo na košaku. Evo ga, tu je Sale Božić. Da je pisao ovaj, dan Sale Božić. Ne usetim šta li pisao je, to znam. Evo, pita ovde koga bi volio Luka da vidi od trenutnih slobodnih igrača na peticiji UKK Partizan. Pa od slobodnih igrača iskreno ne znam, ali znam da bih volio ovog Zeka Henkisa da vidim u nekom trenutku. Kažem, dečko me baš, ovaj, baš me oduševio i prošle sezone. Bio je, čini mi se, možda i najbolji skakač i najbolji bloker. Često double-double učinaka, kažem, vrlo koristan za tim. Sve radi kako treba, ne solira. Znači, kada da 8 poena za redom, nema tu potrebu da sad on krene. Ne znam šta, pritom je vrlo atraktivno, u smislu možda zakuca. Mislim da bi se to uklopilo dobro sa energijom koju nosi Partizano dvorana i Partizano je navijači, ali dobro. Lillard u Baksima, Kuzma, kako si ti prošao? Vidim da je neki šok se desio tamo i da je ovaj prilično teška situacija i njegova i nešto sve što se izdešavalo. Ovaj, mislim, on je iz Portlanda prešao, ili tako? Iz Portlanda, da, u Milwaukee silni neki trade-ovi gde je Nurkić između ostalog završio u Phoenixu. To je ono što mi ne možemo da ukapiramo, ni koje su to ideje, ni šta se projektuje, ni šta se očekuje. I nekada ne verujemo u to, onda vidimo da se negde ispostavilo kao dobro, ali se negde ispostavi i kao loše. Znamo za one fenomenalne propuštene pozicije na draftovima, znamo za pogrešne trejdove, znamo za procvat nečijih karijera u novom trejdu, tako da vidjet ćemo kako će se odvijati, ali to očigledno jeste šok za sistem jer su tako reagovali mnogi i sve vesti koje su danas bile su uglavnom o tome. Meni je drago da je Nurkić u Phoenixu, zato što mislim da su i on i Lillard tankovali pojedinačno u Portlandu, pokušali su sa tim timom zajedno. Ranije dok su tu bili još neki igrači pored poput CJ McCalluma, to je delovalo ozbiljno, ne toliko ozbiljno da bi ugrozili Golden State. Sećate se one sezone kada su prošli Denver, dok još Denver nije bio ovaj Denver, pa ih je onda Golden State izbacio u 4 meča, tako da nikada nisu imali snagu da odu do kraja, čak ni do finala. Velikog finala, tako da ja generalno volim kad igrači ostanu u nekom timu celu svoju karijeru, govorimo o Kobe, o Dirku. Da, to su divni momenti. Pa čak i po svaku cenu, ali očigledno da se i Lillard zasiti, oni ostaju u nekim, da kažem, turbulentnim trenucima kada nisu očekivali, kada imao puno ponuda, kada imao mnogo veće mogućnosti, ali on je bio odan Trail Blazersima, moguće da je i tu došlo do nekog zasićenja. Ja se sećam kada je njihov trener Terry Stotts dobio otkaz koji je sada pomoćni u Milwaukee, mislim da to bilo ključno u nekim pregovorima i u nekim dešavanjima. To je bilo baš onako veliki šok. A pritom, mislim da je bilo realno da Lillard ode u neki klub koji će biti, što bi rekli, kontender za titulu i koji će biti možda sada i glavni favorit uz Denver i još neke timove za trofej, nego da ode u Toronto kod Rakovića, gde je isto neki rebuilding, gde ne može od prve sezone da se očekuje mnogo. Lillard je već onako duboko zašao u četvrtu deceniju i ne može se od njega očekivati sada da čeka, niti da bude na tom nivou. Tako da ovo jeste i nešto o čemu smo i mi pričali ranije, čak i tokom finala NBA, da razmišljaju o tome kako da ugroze Denver i kako da napravi neki super tim. Sada ovo sa Janisom, Middletonom, Lillardom i još nekim igračima deluje kao... Možda deluje, da, vidjet ćemo kako će to da se odrazi, zato što ovaj, nova je koncepcija i mnogo lopti sad ide na drugo mesto i tako dalje, to treba ukomponovati. Kažem, nekada nam nisu jasne odluke, nekada ono dovode do fenomenalnih stvari, nekada manje, ali jednostavno to je NBA koji, kažem, nikada do kraja nećemo razumeti i jednostavno neke stvari koje se dese nas iznenade. Mene su i u fudbalu često iznenađivale neke odluke koje se ispostave tek 2 ili 3 godine kasnije kao prave, ali to je ono kad neko ima prostor, vreme, situaciju, budžet da planira. I to su neke lepe stvari, to nisu uopšte loše stvari, iako deluju onako na prvi pogled
zbunjujuće. Kuzma, reci mi, kako je to kad imaš tako dva super igrača? Ne vjerujem da si igrao sa dvojcom koji bi mogli da previše guše jedan drugog, zato što Janis je trenutno jedan od najboljih igrača na svetu, Lillard je trenutno jedan od najboljih bekova na svetu. Da li je tu teže uklopiti njih dvojcu, koji bi jednostavno vole loptu, vole da šutnu obojca svako na svoj način po 20-30 puta, jer sada do njih dvojce kako će da jedan drugog istrpe ili je do trenera, zato što ja u našoj košarci generalno ne pamtim da je bilo do takvog sudaranja, da kažem, superstarova. Ali čak nam je i Gurović ovde pričao o tome, više ciljam na to, da kada je došao u Partizan, da je bilo tih problema sa Vujoševićem u smislu da možda je neko bio veće ime. Jel toga ima te sujete generalno? Pa znaš šta, ti si često spominjao Mareja da mora se privikne na činjenicu da Jokić da igra s Jokićem, tako, pa je i on lutao neko vreme. Tako da potrebno je neko vreme da shvatiš da malo neku svoju sujetu sabiješ. Ja ono kažem iz mog nekog iskustva i ono što sam igrao, zaista sam igrao u jednom posebno jakom timu i 99. i 2000. i to je zaista bio jedan skup ozbiljno ludih glava u smislu da su svi bili reprezentativci. Ti u tom trenutku imaš i Dejana Tomaševića i Milenka Topića i Dejana Milojevića i Sašu Obradovića i Igora Rokočevića. Znaš, ti su oni osetili reprezentaciju i to nije lako u komponuti, pa nekad bilo i više igrača, međutim, zaista smo u dobrom delu sezone delovali kao jedna kompaktna celina, prosto podeliš ulogi, neko mora se privikne, neko mora malo da se sabere, nekome ćeš pomoći da izgura na svoju, ajde da kažem, štetu, tražit ćeš svoju ulogu, ali to zaista mora da bude jedna pozitivna energija da ti znaš, okej, hoćemo pobeđujemo, hoćemo da osvojimo titulu, ajde da se podredimo tome. Tako da, vidit ćemo kako će Lillard, pošto on dolazi ipak u tim, gde je da vidimo kako će to izgledati. Da, ne znam kako on izgleda u nekom drugom timu, tako je, gde tako je, tako se je. Ne vrti sve oko njega. Tako da, i da li će se vrtati ili neće, i kako će to izgledati. Tako da, svakako, NBA malo postaje mesto u kojem isuviše uživaju u svojim nekim statistikama. I nemali broj igrača voli da ima 25 i 16, ali nema veze što se izgubilo, nema veze što je tek ono kao 4 i 18 na tabeli. Jednostavno, tako je vreme i vole da se promovišu. Ajde, imamo, ovaj pripada nekom ipak malo ranijem vremenu, pa da imamo kako će se prilagoditi. Da, nekako mislim da često i ti govoriš o tome, do toga je kakav je neko karakter. Često se vraćamo u tu situaciju iz 2005. godine gde su nam pričali gosti direktno iz ekipe, a pričali smo i mi i svi oni koji su bili, da kažem, nekako i oko tima, da su tu postala dva klana, svi znamo, Jarić, Rekočević i ne znam šta. Nekako mi se čini da je možda češće da dođe do takvog sukoba kada igrači igraju na istoj poziciji pa se direktno bore možda za mesto. S tim što, kažem, tako se potrefilo da je ono zaista bila jedna neprijatna situacija gde je očigledno postojala grupa ljudi koja podržava jednu ili drugu stranu i onda se tu stvorila su se dva tima u okviru ekipe. Ne znam koliko je to moguće u NBA ligi gde su ipak, da kažem, mnogo veći novci, mnogo veći ulog u smislu da, baš mi je pričao jedan Amerikanac kada sam ja njemu pričao koliko trofeji u Evropi jesu bitni ili nisu bitni, on je mi rekao koliko u stvari je u NBA ligi taj trofej znači, da neki igrači iz prošlosti poput Karla Malona, Johna Stocktona, Barclaya koji nisu osvojili trofej, da im to uvek stoji. Da. To je jedini trofej koji oni jure. Tako oni nemaju kup, nemaju reprezentaciju, dakle samo je to bitno. Tako je, ali nedavno si imao izjavu da čoveka interesuje samo najveći mogući ugovor, a da ga ne zanima da li će se boriti za... to je promena vremena. Ja ne znam da li je tad nekog... Da li bi uopšte u ono vreme mogo da intervjuješ tako nekoga? Pa čak i kad bi to izjavio, malo bi te bilo sramota da objaviš, da. da objaviš to što je rekao jer bi ga šutnuli iz tima. Ali vidi u čemu je problem. Aj sad ovako, pošto govorimo o NBA i govorimo da je zarada i da je matematika tamo vrlo jasna. Lillard dolazi i uzima sve u svoje ruke i daje, ali ekipa gubi. Ali raste prodaja karata, raste prodaja dresova, raste sve što ima veze, raste sve. Da li kažeš sad, aj malo smanji, majke ti. Ne kažeš, jednostavno moraš da ukombinuješ to zato što se drugačije posmatra. Euroliga je pa s druge strane ipak drugačija, konzervativnija i dalje moraš da imaš neki odnos prema igri i zato mi se i dopada i zato uvek odvajam NBA od evropske košarke, iako sve više liči. Opet postoji ozbiljan broj igrača koji su posvećeni, koji imaju karaktere takve, da su pobednici, da žele da pobede na uštrb
neke svoje igre na bilo šta, još uvijek postoji u evropskoj košarci. I to gledamo. I najbolji primjer je prošlogodišnji prvak. Koliko god mi je krivo što su postali prvaci u smislu na način kako su došli do toga, ja prosto aplaudiram kad vidim da oni i dalje imaju ovu trojicu koji su malo mlađi od mene. Što govori da imaju poverenja u njih, da oni imaju neku svoju ulogu. To je ipak neprocenjivo. Ja bih voleo da mi uvek, evo taj Lazić koji se nalazi u ozbiljnim godinama, Teo koji je došao u Zvezdu, ne bih voleo da se ni po koju cenu njih Zvezda odrekne na neki lak način, nešto kao aj sad kao više nije, znaš, završili su. Tako da aj malo da se ugledamo na to, jer mislim da da moramo da malo poštujemo te igrače i da mislim da uvek mogu da vrate, baš kao što to vraćaju starija generacija Realovih igrača. Ali vidiš, recimo prošli put si ti govorio o tome koliko su ti trofeji zapravo stvarno biti, zato što si ti, ne mislim nešto loše, ali si prošli put rekao da si igrao 13 finala, dakle negde se to broji, trofeji se broje sigurno još više, je li tako? Ali generalno tebi i tvojim savremenicima u tom, kako da kažemo, tom nivou evropske košarke, dakle, se pravi razlika u smislu sad ti znaš ovo je svoju Euroligu ili igrao Euroligu? Vidi, to je bilo, igrati Euroligu je bilo, samo šampion je mogao. Dakle, jako mali broj klubova. Ne možeš ti sebe da izjednačiš na početku karijere i kažeš sad ću ja da igram kao što igrala Cibona ili Jugoplastika. Prosto mora budeš malo realan, je li tako? To su neki igrači koje nisi doživio da ćeš moći da budeš bara sa njima. I onda je prvenstvo značilo mnogo. Kup je značio mnogo. Ja mislim da mi moramo da poštujemo te, jer to je borba za nešto, borba ima neki svoj cilj, želiš da budeš najbolji u tome, želiš da budeš zapisan. Krivo mi je kad se marginalizuje kao pa šta kao to i nije neki, nema nije neki, posvetio si neko vreme i uložio si trud, jer stvarno neko želi da izađe da izgubi, ja ne verujem da takav postoji, ako i postoji ne bi trebalo da igra košarku, tako da nama je to značilo, a sada je malo drugačije zato što se posmatra kroz novac. Odjednom je rangiran kup u svim zemljama, čak ne u svim zemljama, on se zove kup kralja i boga mi je ozbiljna je tuča tamo ko će da ga osvoji, je li tako? Nekako mi diskreditujemo to kao, znaš, jer mi smo podelili ligu na to koliko može igrača da igra. Pa si već u startu je neko u problemu sa kojim može da nastupa i nekako smo sve marginalizovali, pa onda marginalizujemo ABA ligu, za koju se potpuno slažem, ne u segmentu osvajanja prvenstva, nego u segmentu činjenice da te ne vodi u Euroligu. Ne želim da umanjim napore koje klubovi ulažu da bi osvojili taj trofej. Samo smo, moramo budemo realni da ne vodi nikuda. I naravno, Euroliga je ostala kao to nešto, tu može bude najbolji samo jedan. Vidiš koliko se polemike vodi da se tu promeni nekako takmičenje, da ne bude ta jedna utakmica, to je dve utakmice koje odlučuju. Mislim da u skorijoj budućnosti to neće moći da se ustanovi, a možda bi moglo da se ustanovi sa dve divizije i sa play-off. Onda bi to bilo nešto pravo. Jer onda bi mogao da broj utakmica svedeš na to, da napraviš jedno divno takmičenje koje bi imalo ovakav zaplet kao u NBA ligi. Jer stvarno ko pobedi u 7 utakmica, moramo priznaš da je bolji. Tako, ne može slučajno da se desi. Prema tome, volio bi da vidim tako nešto, dve divizije od po 10 klubova, svako sa svakim u diviziji ukrštanje i onda bi to imalo jednu lepšu priču. A pritom bi mogla da se igraju nacionalna takmičenja koja će, ako se ovako nastavi potpuno biti u zapećku i interesovanja, ne samo srpsko, već i, ili ne samo ABA liga, već i svako drugo. Ljudi, da vas pozovemo da učestvujete u našem fantasy, u fantasy Luka i Kuzma, fantasy Euroligi, uskoro kreće ABA i NBA liga fantasy, je li tako? Već krenulo, a? Već imaju kodove, sve imate. Sve imate kodove, imate na Instagramu fantasy Luka i Kuzma i Luka i Kuzma našem Instagramu, isto mogu da vide, je li tako, Kuzma? Tako je, ja da. Uvek objavim na storiju, tako da uvek postoji. Tako je. A uvek... Imamo rekord, koliko je trenutno ljudi u fantaziji u prošle godine bilo blizu 1000? Blizu 1000, sad u Euroligi 1000 i po. U Euroligi imamo 1000 i po ljudi u fantaziji. Kup 140, ABA 50, NBA 10. Dobro, ovo je tek krenulo, tako? Da. ABA i NBA su tek krenuli, tako da Euroliga će sigurno biti najzanimljivija. Da, samo da pošaljem poruku, evo ga Marko je tu. Dakle, vi mene kad pitate znam manje od bilo koga. Dakle, Luka i Kuzma Fantasy i pošaljete Marku i Marko odgovori na sva pitanja. Danas sam bio suočen s nekim pitanjima koja prosto ne razumem. Nisam razumeo. Moram nešto od Aleksandra Stefanovskog, čekaj da li je Stefanovski, zašto je posebno, kaže, pozdrav iz Hong Konga, još ne spam, 3 ujutru je. Cibona, nadam se, igra samo zato jer su završili meč u Hrvatskoj i izgubili od Zadar 99-81, što najavljuje jednu divnu sezonu Cibone, kada su već uspeli da prime 100 poena. Samo da igriju, pa makar i u ovom stanju i da se nadamo da će... Koliko si ima kao? Pa igra 6 dana. Nadam se da će se nešto promeniti tokom sezona, ali Kuzma, to Hong Kong od kog smo dobili majicu?
što je poslao majicu. Ja mi da, jeste. Sjajno. Majica, Bruce Lee. Bilo bi suludo da imamo više ljudi iz Hong Konga. Bilo bi stvarno, znaš. Taka kaj kek nas možda prati. Nosi se majica, da znaš, brate iz Hong Konga. Hoću da vam kažem još jednu stvar. Dakle, imate jako interesantna pitanja koja nisu košarkaška. Dakle, Zoki, odlično ti je pitanje, ali sačuvaj ga za kraj. Takođe i ono Undertaker ili John Cena, jedva čekam da pričam o tome, ali u onom nekošarkaškom delu, malo pred moj prenos tenisa ujutru. Takođe, da vas još jednom podsjetim da lajkujete, subscribe-ujete, share-ujete. To nisam rekao jedno 150 podcasta. Znaš da je to bitno? Znaš što da danas naučio? Šta? Danas sam sreo Nikolu Demonju. On krenuo u neku svoju jutarnju šetnju. Baf, ajmo na kafu. Prekinuo je šetnju, ali bar smo se lepo ispričali. I on meni otkrije ovako, kaže. Sad, kaže, kad objaviš sliku, sad ajmo zajednički da je objavimo. Slušaj, šta sam ja naučio 52 godine. I onda imaš opciju, pozovite ovog drugog. E onda ja pozovem Nikolu Demonju i onda on prihvati i onda mi idemo na dve strane. Eto ti. Da smo to znali, sad bi imali ko zna klik. Sad bi imali 28.000 lana. Da. Od sada sve slike objavljujemo zajedno. Ali i kada dođemo ovdje do 500 lajka, imat ćemo free bet prvi, imat ćemo naravno danas tri free bet. Ajde da stavimo onaj pol za koga navijate, Partizan, Zvezda i neko treći, nećemo više da stavljamo u budućnost, zato što je par puta bilo između 0 i 1%, što je meni žao, ali idemo za koga navijate, Partizan, Zvezda, neko treći, A, B i C, i da vidimo koga ima više, pa ćemo prvo pričati o tom klubu. Što se tiče Partizana, glavna tema su ove prodate karte, sezonske karte, a što se tiče Zvezde, taj slučaj Bjelica. Imamo još nekoliko tema. Imamo tema... Partizan Zvezde ili još nešto? Baš Partizan Zvezde, samo dodam. Da, odlično si uvod napravio, nego, na primjer, interesantno mi je bilo Žocova izjava, moram sad Aleksu da spustim na zemlju, što je zaista očekivano. U smislu, ne vjerujem da je on poletio, nego sad mu skreće pažnju, javno mu skreće pažnju da neke stvari moraju da se vrate u normalu. A što se Zvezde tiče, bilo mi je nešto interesantno, ali sad sam skliznulo, možda nešto u vezi FNP-a. Ivanović je ona izjava, kaže, da, imamo dobre igrače, ali nemamo tim. Tako da, dobri igrači. Tako je. Jedan i drugi sad šalju poruku, jer ovo je isuviše brzo startuje u odnosu na onaj moment, ako mene pitaš, u odnosu na moment kad su se okupili. Faktički, ni jedan i drugi trener nisu mogli da probaju sve igrače. Pa je Partizan to uspeo time što se Avramović priključio u posljednjim utakmicama, a Zvezda je odigrala jedan turnir bez dvojice, ne znam tačno koje dvojice, a onda drugi turnir bez nove dvojice. Tako da morat ćemo budemo strpljivi, nadamo se dobrim rezultatima, ali tek treba da dođe vreme da to nešto legne onako kako je zamišljeno. I naravno, ono što jeste loše, to je da Bjelica je otišao na taj neki pregled na magnetnu rezonancu. Volao bi da se oglasimo koja je to težina povrede. Ne bih volao propušti još jednu sezonu, jer to bi zaista bilo, pa ne znam da li može da se izvuče iz toga, a mislim da je njegova želja i želja svih nas koji navijamo za njega da to ne bude kraj sezone, jednostavno kraj karijere, jednostavno da se pronađe u nekom momentu, iako kažem, zaista mi je sam skeptičan bio posle godinu dana pauze. Danas sam sedeo sa prijateljem, kaže, pa čekaj čoveče, ne voziš godinu dana auto, pa sedneš pa ti malo strano, a ne da telo angažuješ u toj meri. Tako da zaista se nadam da nije ništa ozbiljno i da će da nije završena priča sa Bjelicom. Ima dobar komentar, neko treći ima dobar tim ove sezone. Ako je taj neko treći na kojeg mislimo, daj da vidimo šta će doneti ovo pojačanje. I kad smo kod tog pojačanja, samo da skrenemo sa Zvezde i Partizana, znaš kako, pozajmice u košarci su bile retkost, realno. Nisam slušao da se to baš često dešava. U fudbalu znaju da budu ovakve ili onakve, ali u košarci kad se desi, pa možda si očekivao tu sezonu da ne budeš pozemljen. Možda to nije nešto što će razviti tvoj neki talenat i tvoj karakter i ti poželeti da se tamo nametneš, možda da bude i kontra prič. Tako da, ajde imamo kako će to da izgleda, naročito što sezona počinje sutra, to je preksutra. I sad ti kao dolaziš tu danas, malo mi je to sve nategnuto, da bih ja sad poverovao da će to da bude znaš kako će da igraju, a pritom bez tog igrača su uspeli da izgube u Superkupu od jedne ekipe koja je ipak koncipirana na određeni način i već je u punom sastavu. Da, Kuzma, dok čekamo da se još malo nakupe glasovi u ovom polu, ali je prilično očigledno da ćemo o Zvezdi da pričamo prvo malo podrobnije.
Ajde malo da se vratimo na tu Fibinu ligu šampiona. Dakle, ja sam se zaista razočarao kada sam video i poraz FMP-a i ta 3 poena u poslednjih 6-7 minuta, zato što me to podsjetilo na prošlu sezonu, kada su takođe u onom meču koji su izgubili od Bucking Bearsa imali neke nestvarno loše serije gde nisu mogli da realizuju veliki broj napada u nizu, a što se tiče Mornara, što ti kažeš na svom terenu, pa čak i ako je reč o Obradoiru, koji je jedna pristojna španska ekipa, ipak mora da postoji neki način da ti ne gubiš 40 razlike. U jednom trenutku je bilo, čini mi se, 41-81 ili tako neki suludo rezultat, ipak igraš kod kuće, ipak imaš igrače, ipak imaš trenera sa najdužim stažom, šta je potrebno da ti ne doživiš takav debakl? Ne vrem ja da je bilo puno navijača u ovoj Topolice areni, ali svejedno, neprijatno je. Naravno, naravno. Rečili smo, mačka u džaku sa igračima koji imaju svoje definitivno dobre partije u razvojnoj ligi. I onda kad napišu njegov high ono kako je najveći rezultat, high score, kako se kaže? Najveći broj poena. Pa da, najveći broj poena je bio kod 26 poena jednoj utakmici. Čekaj bre čoveče, mislim to se omakne svakome. Mislim, pogodi se utakmica, ali jednostavno pogledaj procente šuta, pogledaj sve to kako izgledalo, broj asistencija, sve naopako. I sad stvarno ako je onaj Ferrer bio promašaj, ja ne želim da Mornar doživi promašaj ovaj put, ali oni prošle godine nisu bili ni bleda senka onoga što su nekada radili. Daj nešto da se, ako je moguće da se promeni, ovako mi deluje da će na kraju dići ruke i ta publika koja je stvarno se vratila košarci. I ja ne mogu ti objasniti. U školi Jugoslavije te atmosfere, to treba doživiti. To je jedna strana tribine i ono iza koševa, to je potpuno ludilo. Ko izađe živ, priča kako je bilo. Ali hoću ti kažem, jedna posebna atmosfera. I kada je Mornar pravio rezultate, to je išlo tim tokom. Međutim, ovih par zadnjih godina, ja čak ne mislim, znaš, bilo je najava da neće ostati, pa će ostati, pa neće imati novca. Kažem, ne bi imao ništa protiv. Ovaj rezultat, sve momci koji se razvijaju, sve momci koji će koristiti crnogorskoj košarci, ovako, mačka u džaku, i ja čak verujem da neke nećemo i gledati uskoro. Da, ja mislim na klub ili na igrače. Na igrače? Ja mislim da i ovo, biti, da ovo, znaš, koji je, neko tu ulože neki novac, tako nešto je, se tu dešava. Tako je. Koji je tvoj interes za dalje kada nema ni publike, nema ni... A otvorio se sezonu u nečim čime ne smaš da otvoriš sezonu. Sve što treba da uradiš da otvoriš sezonu drugačije. Sad sa ovim faktorom studentskog centra mislim da Mornar može samo tako, da padne potpuno u neki tako. Treći plan. Ali evo, ja sad pratim duše rezultatski ovaj meč između Legije i Obradoira. Tamo Obradoir sa tim poljskim timom koji poštujem igra egal. Dakle, tamo je pola koša prednosti. Dakle, nije Obradoir sada neka zverina u Ligi šampiona, pa ti kažeš sada on došao pa evo te gazi po 50 Dream Team. Nemoj da pričamo bez veze. Ali ovaj, zaista mi je žao. Što se tiče FMP-a, i sad još Mornar startuje s Partizanom u ponedlje. Da. Što se tiče FMP-a, ljudi, što se mene tiče, meni je zaista žao, zato što mislim da su ambicije bile velike. Volio bih da vidim FMP u Eurokupu, ali nekako mi se čini da sada ulaze u jedan niz, onako da kažem, loših rezultata. Prošle godine ti Bucking Bears u Beogradu, sada u prvom kolu poraz od Vareza i opet je FMP pobedio sebe. Nije Varez je brigirao posljednjih 7 minuta. Dva puta gledao. Poraz. Ono smo gledali, ja mislim da smo uživo gledali. Koji, prošle godine? Da. Ne, uživo smo sedi ti dopisivali. Pa smo ja sam gledao. Ti si gledao, a ja sam gledao na TV-u pa smo skomentarisali svaki napad. Tako je, da. Da. I eto, i sad kažem ti, pratim 3/4, još blame, još sam poslao poruku bravo, jer sam permutovao ko je prvi, ko je drugi. Kom si poslao poruku bravo? Filipu. Ekstra. Trebalo i mene da potpišem tu, da kažeš, bravo, on Luki. I onako, i znaš, i sad gledam nešto, i jednom, stavim naočare, i ono, puf, reko, izvini, stavno poslao nije bila... Poslao si bravo kad si mislio da je FMP prošao. Da, ali već završeno, ali ja permutujem da je... Mi dviđeš služi meče. Nema, nisam imao naočare, ja bam, i ja, reko, 73, 71. Pa si izbrisao, dok nije bilo sin. Nis, ne, bilo je sin i onda sam... Jesi dobio odgovor na to. Pa jes. Ja sam rekao da neće biti više iz FMP-a, mislim da je ovo potvrda toga. Ma idi, evo, ja sam oduševio dva razlike, ok, bilo 10-11, koliko je bilo, ma super, i dva, znaš, kao, bravo. Joj Bože. Ali Kuzma, šta sada, je li to kada su dve takve sezone za redom, je li to sada dodatni pritisak, sada se praktično FMP otkriće samo sezoni u ABA ligi pre nego što je sezona počela. Da, ali znaš šta je bilo dobro prošle sezone? Ako sećaš, imali su nenormalno težak raspored.
Gde, u Evrokupu? Ne, doma, u ABA ligi. Pa su počeli ono dobro. I startovali su fenomenalno. Da. E sad, dakle, i to je onda držalo FNP tu jeste, gde je bio. Tako da sad, znaš, ponovo... Brzo su se poravili, čak smo... Jesu, da. Ali onda je to bilo nešto zaista neočekivano. Ne možemo da kažemo, znaš, mi smo ovde komentarisali u smislu kako je startovao FNP. Niko nije očekivao 5-1. Jeste. A mislim da su došli do 5-1. Tako da, da imamo skin startu FNP, aj sad to putovanje, manjak treninga i sve to Krka. Dobra je stvar što je Krka na rasporedu i mislim da tu FNP mora da zabeleži pobedu i da će biti spreman za tu pobedu, tako da sve ostalo bi mi bilo veliko iznenađenje. Mi ćemo u subotu najverovatnije imati neki mini kolegijum ovog našeg malog tima, jel si to dobio obaveštenje? Da. Jesmo se to dogovorili da ćemo imati. Ali generalno, Kuzma, jel možemo sada da se obavežemo da ćemo biti zbog te mogućnosti da javno se uključimo na YouTube, da ćemo biti malo i da kažem češći u smislu da posle nekih utakmica ABA lige, sad evo recimo ovo prvo kolo, možete da prokomentariše Zvezdu, ja prokomentarišem Partizan ako nismo zajedno. Šta misliš o tome? A? To ćemo definisati, ali definisat ćemo, da, ali bilo bi lepo da imamo nešto. Ja sam mislio da je Zvezdina utakmica na domaćem terenu. Da, to je druga stvar, domaći teren i ostalo. Ja sam hteo da ispravam kako bi to izgledalo i koliko bi bilo interesantno iznutra. Sa nekim observacijama, naravno snimam samo sebe i publiku i da dočaramo neku atmosferu ljudima konkretno iz Amerike koji to gledaju. Neko će gledati uživo, neko će pratiti, neko će slušati, neko nešto, ali mislim da može da im bude onako dočarano kako to izgleda u samoj hali, a verujem da će biti dobro ove sezone i na Zvezdinim i na Partizanim utakmica. Partizan otišao neki 16.000 Da, to ćemo pričati sledeće. Da, tako da to je nešto što je fantastično. Mene samo malo me brine, pošto su jedni i drugi prodali, a to Partizan ispostavlja se više u ovom trenutku prodatih karata, malo ostaje karata za neki narod, običan narod. Bojim se da ne ostane i sektor 400. Znači, mislim... Ne, definitivno nije regulisano to najbolje u smislu. Ako se u nekom trenutku pređe u pionira, morat će... Kako će 16.000 koji ima prednost? Upravo to. Neko ko će dođe po te neke karte ili šta? I sad, znaš, ima veliki broj ljudi koji sebi ne može da priušti tu kartu. Nije on manje vredan ili više vredan, nego jednostavno želi dođe na utakmicu. Znaš, koja će pomama biti za tim ostatkom karata? Da. Mislim da lepo je kad prihoduješ to, ali mislim da mora neki marketinški stručnjak tamo da kaže, ok, možete da idete do toliko popunjenosti dvorane, jer čoveče, ne može svako sebi da priušti cenu karte. Koliko god ona se isplati kad ti gledaš sve te utakmice. Drugo, niko ne može da dođe na sve utakmice. Da, evo Đorđe Petrović i kaže, izvini, baš to, nije mi jasno da Partizan proda 16.000 karata zato što zaista će u poslovnoj prodaji ostati 2-3 hiljade. Tako je. I onda će biti zaista opšta pomaza. I šta sad ti kao ne možeš gledaš Partizan u sezoni jednom? Jer si zakasnio na blagajnu u 4 ujutru. Malo je to nategnuto. Mislim, ja stvarno razumem želju, ali mora da postoji ograničen broj. Čak i da povećaš cenu ograničenog broja na možda i nešto nenormalno, jer to uzimaju ljudi koji vole klubove, koji vole Zvezdu, Partizan, kompanije koje žele da imaju određeno mesto, ili tako. Dakle, to ipak sebi platežni mogu da priušte. Ali da ostaviš jedan kontingent karata i to dobrih mesta, znači neki sektor 200, nešto što je ono što svako sebi može da priušti. Možda ne može svako sedi u ložama, ne može svako sedi uz teren, ali taj 200 je bio najpopularniji. To je jedan lep pogled, to je onaj središnji deo i cene su bile adekvatne da gledaš jednu evroligašku utakmicu. Ajde, voleo bi da nema problema, ali videli smo prošle godine, jer je Partizan opet imao veliki broj u pretplati tih karata, bilo je problema na blaganja. Da, mislim da je nerešivo to. Meni je zaista drago što je to veće nego ikada, ali opet kažeš to u površi neke druge stvari. Mora, uzmeš, nađeš i kažeš, čekaj, mi ćemo prodamo 30% ovog sektora. Prodat ćemo 20% ovog sektora. Prodat ćemo i ti skupiš neku 40% ukupne dvorane. Da, ovo deluje da je zaista maksimala. Svi koji su hteli sezonski karte su kupili. Pa šta da je htelo 17.900? Pa ja sumnjam da je sad čovjek kupio sezonsku kartu za sektor 400. Ma sigurno sam da jeste, što misliš? Pa ne znam, ja bih voleo da ima ljudi i ti, ne znam. Koji jednostavno daj Bože da jeste. Ja bih voleo da je veći deo tih. Onda nemam problem. Onda znači sektor 400 se popuni i doći će uvek ovi koji će gledati. Da. Ali kažem, ne znam ništa o tome. Znam samo da je divno da su jedni i drugi zainteresovani, da je to ozbiljan budžet, da je na kraju i Zvezda shvatila to, pa se zato i verovatno premeštaju iz tog razloga u Arenu. I to činjenica da donosi ozbiljno veliku razliku u odnosu na Pionir koji jeste manje kapaciteta, ali opet ne smemo da zanemarimo da postoje ljudi koji sebi ne mogu da priuštati tu kartu i da jednostavno bit će oni koji mogu gledaju par utakmica pa bi želi da bodre svoj klub. Evo Luče, kapitan kaže bit će na Kalemegdanu organizovano onda, pa to zaista nije loša ideja u smislu da kada recimo finale
nije mogao svako da gleda uživo finale svetskog prvenstva, naravno zato što se igla u Manili, ali što da ne, da Partizan jednostavno napravi jednu lepu organizaciju, da navijači organizovano gledaju na Kalemegdanu ili negde gde ima smisla, da li kod ispred arene ili negde blizu arene, oni koji jednostavno ili nisu mogući da dođu do karte ili nemaju za karte ili kako god, bilo bi lepo da ima to organizovano gledanje i mislim da će generalno pomama za Euroligom biti veće nego ikada ranije, u smislu da će i kafići i kladionice i sva mesta gde se gleda Euroliga biti puni nego ikada, i zato se samo nadam da Partizan i Zvezda neće loše početi sezonu, zato što znaš kako kod nas to ide, odmah se ljudi nekako ohlade, pa čak Partizan, vidi, ono protiv Valencije, bre, nije bila puna reda. Jedni i drugi na 7-0, kod 7-1, te i samo da nismo ovo izgledali. Vidi, bre, čoveč, čekaj, malo, duga je liga, šta je sve moguće, pokazali su i Partizan i Zvezda, naravno što Partizan, ej, ljudi, mi ne možemo da prenebregnemo činjenicu da je koliko bilo, 4-9 u jednom trenutku. Jeste. I odjednom se sve poklopilo. Pa prema tome, a zamisli ko je sad to verovao da će u nastavku sezone Partizan doći i preokrenuti to. Tako da mora malo više poverenja i naravno, kad pričamo o ta dva tima, sada je Partizan u jednoj ozbiljnoj prednosti, jer ono što je potrebno za stvaranje hemije, odnosa, razumevanja trenera, šta on traži, ne u 6000 reči, nego u onom, u jednom migu, To će Zvezdi trebati više nego Partizanu, ali sticaj okolnosti je bio takav da ono što je bilo u Zvezdi prošle godine prosto nije bilo dovoljno dobro, pre svega mislim na strane igrače, a u Partizanu su uradili na neki način kozmetičke promene i mislim da je sad sa ovog aspekta, zaista mi je žao i velika je šteta što Mirotić nije došao, jer bi on pokrio nekoliko pozicija i doneo jedan, dobio bi jednog igrača kojem ne moraš mnogo da objašnjavaš. Ipak je Kaminski čovjek koji dolazi iz drugog sistema. Potpuno. I teže će mu biti da se uklopi. O, tek ovaj, kako zove? Dožer. Piđi Dožer. Pazi, u onim utakmicama koje sam ispratio, Kaminski mi deluje da već ipak u odnosu na njega zna šta radi. Ovo još uvek nije baš mnogo jasno. Tako da, a pred Zvezdom je tek to. Zato ja mislim da i ovi trenizi koji opet se spominju kod Ivanovića, ja mislim da oni traju baš iz tog razloga. Jer je jako malo vremena. Ja koliko sam razumeo, bio sam pre neki dan nešto ispred Pionira, potpuno 15. osnovi, mislim da su imali trening jedan u toku dana, ali koji traje jedno 3 sata. Ja ne vidim ništa sporno, mi smo imali 2 po 2. Pa što bi sad ovo bilo nešto mnogo? Da, pa i Željko drži jedan trening prepodne. Da, i to je to iscrpaš, pa neka traje duže. Ne znači to mnogo, Kuzma, kada kažu da bude trening u terminu utakmice. Šta je to znači? Ne, to rano je za termin utakmice, to nema potpuno... Ne, nego generalno to uveče kao da bi ti sada nešto ušao u neki bioritam. Nismo se ni mi trudili to, ali samo kad dođe večer pred utakmicu, ako možda bi što približniji termin, to bi ti bilo da. Inače, ovo preko nedelje, to nema veze. I došlo je do tih novih, ja verujem da taj trening traje i duže, jer tu se ubaci i kondicija. Sad imaš i u Partizanu i u Zvezdi imaš različito pripremljene ljude. Tako je. Imaš neke koji su prošli... U različitim pikovima. U različitim pikovima, tako je. Sad, dobra stvar, naročito, ja volim kad Lukman, jer sam s Lukmanom radio, a volim naravno i Batu Zimunjića, zato što su oni prvi, ne znam, ko je u Zvezdi? Aj, kako se beše zove, Filipović ili tako nešto? Ne, svako ne znam kako on radi, ovo mogu iz prve ruke. Taj pristup kolektivnom sportu u individualnom fazonu je za mene bio onako otkrovenje. Imao si plejadu vrhunskih trenera koji su radili po sistemu ovde, radimo sad ovu vežbu i svi je radimo. Ok, napneš se da radiš kao i ovaj od 2.12 i koji ima 200 kila, ali nije baš to normalno. Međutim, ovde je bio potpuno pristup, tek sad verujem da je došlo vreme kada Bata ili Sale ili bilo ko, pa čak i Filipović, moraju ono, to je sad sve pojedinačno, tako da treba ući u taj ritam, treba se prilagoditi svakome i treba sačuvati sve igrače, što je jako teško. Evo, Srđan Marković kaže nešto što pretpostavljam da je tačno, ali je vrlo interesantno. Neće svi gledati svaku utakmicu. Klub je ostavio opciju da vlasnik sezonske može da javi kada ne dolazi i klub pušta odmah dnevnu kartu više u prodaju za tu utakmicu. Odlično, fenomenalno. Da, to ti ne deluje da možda bude zloupotrebe? Kako? U smislu da prvo nekad neko ne javi kad ne dolazi, može da bude zlo, može neko... samo može sprda, ako je baš nenormalan. Ne taj, nego može sad neko sa strane dođe, radi ti telefoni, ko zna šta. I u slučaju Mirotići, da ko zna šta nadam još. Se da neće. Bilo bi lepo da stvarno ko ne može da dođe, da to mesto ne zjape prazno, to je sasvim legitimna stvar. Ja bih volio da ta komunikacija bude. Zaista, zašto da ne? Sjajno, mislim, ako je to... Lepo je. Da, samo što zato kažeš da ne bude zebancije. Sigurno tih 16.000 neće 10-20% moći dođi svakog. Nećeš biti negde na putu, bit će nešto da se dešava. Koronu ćeš imati. Tako, koronu, to kad pokosi. Šesti nivo koron.
To kad pokosi, to će bude prazno. Obradoir pobedio Legiju i prošao. Eto, eto. Dalje, doduše u neizvesnoj završnici. Pitao me neko, mislim da je Fili, nemoj mi zameriti što nisam odgovorio malo pre, ali pitao me oko Kaminskog, da li i dalje mislim da je Kaminski dobar, mislim. Ne treba suditi o čovjeku koji nije odigrao još ni jednu utakmicu zvaničnu, Superkup jeste zvaničan, ali još nije taj početak sezone koji svi čekamo. Ne mogu da kažem da je revijalno takmičenje, nije, ali definitivno je nešto što je ipak pre sezone. Tako da imajte strpljenja što se tiče Kaminskog. Kuzma reče malo pre i svi znamo da je došao iz jednog potpuno drugog sistema, potpuno druga pravila, a nije došao kao igrač koji je prošle godine briljirao pa je sad pun samopouzdanja, nego mora da se... A zamisli još ovaj moment. Domaćoj publici se prikazuje na otvorenom terenu, na kojem je posljednji put igrao vjerojatno basket, nije igrao nikad košarku. Dakle, i to je otežavajuća okolnost. Koliko god ljudi mislite da je to isto košarka, nije to su uslovi koje zaboraviš. Tako da, nećeš verovati, ali ono Šarenacka je bio, pa se vratio u 90. Prva kola kupa tada je bilo protiv malih klubova koji su igrali na otvorenim terenima. OKK Beograd sa Bogosavljevim i Nikolićem igrao je protiv Mirjeva na otvorenom terenu. A onda me u prošlost moj prijatelj Bojan Kuzmanić vraća i kaže da je Praja igrao na 22. decembru, sad ne postoji taj teren. Ali, je to? Kako se zove? Umbrella kafić. Da, drugi decembar je... Omladinski brigada, pa imaš onaj Umbrella kafić. Baš na pola. I onda se tu ulazilo na teren. Tu je bio teren. Kakva? I Praja dolazi od tu da igra. Kakva reklama za Umbrella kafić? Molim kišobrane. Dve kafe, molim vas, zaponete. Jedan kišobran i jedna kafa. Inače, ovde samo može bude jedan zajeb. Dobio sam informaciju, ovo što si ti sad pročitao, Ivan šalje, i kaže, možeš sve ovo što si rekao da otkažeš, ali preko zvanične aplikacije. To sad može bude povuci potegni. Naš, u smislu nije baš telefon, jednostavno. Da, ali ajde da verujemo da će neko da se potrudi. Pre svega će onaj ko ne dolazi, a se potrudi da javi da ne dolazi. Ma, sve se danas radi s tim aplikacijama, više ne možeš da odeš u WC, a ne, da ne viš nekom na aplikaciji, ali šta da radiš. A ja danas saznam, možemo da podelimo. Eto ti, da nisi sreo Demonju, ne bi bio nikad. Demonja, hvala ti. Ne samo na razgovoru, nego i na toj informaciji. Možemo da stavimo pol, da li očekujete, šta očekujete od Kaminskog? Da li očekujete od Kaminskog da opravda očekivanja? Da, ne. Samo javi se nam kao da, ništa nisam očekio. Nešto treće. Što se tiče Mirotića, to će nas vjerovatno s vremena na vreme proganjati. Ja sam se sa tim, svaki put kad se bude pojavio. Ja sam se sa tim pomirio, a opet, kad god neko zapne u Partizanu, bit će pa čeki kako bi bilo da je ovo. Ali mislim da će dobri rezultati, nadam se dobrim rezultatima, mislim da će da potpuno potisnu sve što se tiče Mirote. I Kuzma, što se samo tiče to Partizana, će potisnuti, samo da krene dobro i onda više ne razmišlja šta je moglo da bude, potpuno te ne zanima šta je moglo da bude. Što se tiče Partizana, dakle, od Aleksa Vramovića, koga si pominjao i koji sad vidim da daje neki intervju i kaže da se Željko oglasio po pitanju njega, šta od njega očekujemo ove sezone? Posle ovakvog svetskog prvenstva, posle da prošle godine koja je bila dobra, da zaboravi svetsko prvenstvo. Ali zaista. Ali zašto ne bi na krilima toga sada on isto to radi u Partizanu? Samo da zaboravi na svetsko prvenstvo, na sve što dešavalo i da uzme i da cepa. Znam da ne možeš da ostaneš imun kada dolaziš u svoj rodni grad i tamo delirium, je li tako? Znam da ne možeš da ostaneš imun kad igraš turnir u Podgorici, u Superkupu i cela hala ustane da ti tapše. Prosto poletiš. Ja mislim da u tom segmentu da to osjeća i Željko koji ga gleda, koliko god ga ne hranilo, to ga hrani. Dakle, ne sme sada da bude nešto u igri što je nonšalantnost. Nije on tip igrača. On je tip koji daje svoju energiju. On mora bude fokusiran kao što je bio i da igra na toj energiji. I to je to. To je sve što se traži. Ne da bude match winner, ne da bude neko ko će da najviše, da li me razumeš? Ništa van toga. Samo jednostavno da još poboljša svoju igru u smislu da on još više bude playmaker. Da malo prepoznaje situacije, da nalazi svoje saigrače, da on to bude, jer sad treba da ide na taj viši nivo. Ja mislim da on može da izmisli koš kad god hoće. Kad je u dobrom raspoloženju, on je ostavio taj utisak na tom jednom kupu pre dve godine, niko dugo nije odigrao kup tako, u onakvoj ekstazi, ali tako 30 i nešto poena kad je vezao prema tome, to već definitivno može. Ali mislim da Željko od njega traži fokus, stabilnost, iz meča u meč da bude konstantan i da malo
pojača lopte svojim saigračima. Još malo Partizanu, pošto kad pređemo na Zvezdu, zadržat ćemo se tamo vjerojatno satima. Do 5:15, neće tići na tenis. Reci ti meni, od ovih igrača koje smo pominjali prošli put, pa eto, ako neko nije gledao, malo smo zakačili tu temu, ali od tih domaćih igrača koji su i dalje tu, od koga očekuješ da premaši očekivanja? Balša, Smajli? Smajli da bude bolji, bez povreda. Trifa, tako. Andjušić, dakle govorimo sad i o mladim igračima, o nekima koji su prošle sezone bili dobri, poput Alena, dakle Smajli je prošle godine bio dobar. Jeste, ali Vuko, znaš da je Vuko povredu od one tamo sezone, dakle samo želim sezonu bez povreda. Još više, da, još više, još sigurnije. Šta to konkretno znači? Više minuta i i više minuta, sećaš se da je bilo onih utakmica 11, da. Top, dobro je i onda ništa, čekaj, daj da pokažeš poverenje, daj da te vrati. Ovaj, zato što mislim da ima taj kapacitet, ali kažem, sve pre svega zavisi da bude zdrav. Andjušić da svede svoju igru na najracionalniju moguću. On ne sme da bude podređen, on ne sme da se oseti da on mora sad nešto novo da igra. Dakle, on ima strahovito brze noge, strahovito dobro se oslobađa, lepo izlazi iz bloka, ima onu fintu kad uvek na svakoj utakmici neko odleti u aut. On to mora da rešava. Samo da ne uđe u poziciju da on bude opet neko ko organizuje igru. Očigledno mu to stvara opterećenje. Prva izgubljena lopta. Em je opterećenje, em je reakcija u publici. Znaš ono, kad čuješ... Dakle, bolje da igraš to jednostavnije i da igra ono što se od njega očekuje. On ima i dvojku i trojku. Znači, on ima onaj dribling kad može da digne. Samo to. Da bude baš igrač koji kad uđe, igra za koš. I mora da pojača odbranu. Dobro. Dakle, pričat ćemo o Partizanu i kasnije kada budemo navljivali konkretno ABA prvo kolo, a sada je vreme da se prebacimo na Zvezdu, zato što Zvezdaš ima mnogo više, pa ćemo o Zvezdi pričati nešto više nije i samo što zato se tiče više tema. Ne, nego zato što se to neko podrazumeva. Šatr. Ali Kuzma, ajde malo o ovom slučaju Bijelica. Da li veruješ u te neke priče koje... ne samo da li veruješ, nego koliko je to dobro što se priča zaista da nije reč samo o povredi, već da je tu bilo i nekih pozitivskih stvari, odnosno nečega iz... Nisam čuo ništa što mogu da potvrdim. Tako jel znamo da... uopšte kakva je povreda? Ne, to je ono što je malo ostalo nedorečeno. U stvari malo je sve tu čudno iz prostog razloga što kaže nije dobio broj na ovome, na Media Dayu. Trt Milojka nije dobio broj, kao oni dele broj. Mislim što... To je malo blesavo. Priča o povredi i priča o tom nekom njegovoj spremnosti jeste potekla malo, možda par dana ranije, što me ne iznenađuje. I sad glupo je da kažem želim da je povreda. Ne želim da je povreda. Naravno da ne želim da ima bilo kakvu povredu. I dobio sam sad, eto, samo da imam od koga, informaciju. Evo, pišu, pa evo da, e dobro. Ako je, znači, vidi, ali on ima problem sa tim listom, ako je taj, na primjer, list. On ima taj nerv kad je sedeo u avionu pred 4 godine. Nego, vest koja stiže, Zvezda u Laktašima, pa i sad ovo, bez Nejpira, Hange, Davidovca i Bjelice. A onda, vest za Asvel, da će svi biti spremni sem Bjelice. Dakle, ja bih sad volio da je to jedna obična, ordinarna povreda koja se dešava. Eto, to je ono što mogu da kažem. Nadam se da nije ništa drugačije. Naravno da ne bih želeo da Bjelica, ali činjenica da nije u tom ADD-u. Ajde da pogledamo, baš. Evo, sad ćemo da vidimo. Da li bi to značilo da taj Media Day dovodi do toga da ti imaš, ovo, kako se zove, da li imaš na Euroligi zvaničan sastav, je li tako? Da. Ajde da vidimo. Da, dobro za Lazarević. Onda to što on nije bio za Media Day sa brojem, možda je bio čovjek stvarno, znaš, možda nije mogo dođe, otkud ja znam, ali ne želim da verujem, ne želim da se završi ovako, jer volio bi da se on izbori za svoje mesto i u krajnjem slučaju, ako se i ne izbori za svoje mesto, da, nema broja. On i Stefan Lazarević nemaju broj. Da, na svojom sajtu jesu, nemaju broj. Zašto nemaju broj, nemam pojma. Ajde, vidjet ćemo, Asper počinje za 7 dana, ali kažem, ne bih želeo da je povreda koja će Bjelicu odvojiti od terena ove sezone. Bilo bi zaista mnogo. Kuzmo, malo da nagađemo neke stvari. Dakle, eto recimo da je istina to što se priča da postoji taj neki sukob ili da kažem jednostavno nesuglasice, neko nepoverenje na relaciji trener-igrač u Zvezdi.
prošle godine smo se, da kažem, pričali da nadali što je Duško Ivanović imao, da kažem, upravo, mnogo tolerantnosti prema ovim strancima, koji ne znaju u nekim slučajima da uradi išta. Zato mi ta priča ne deluje kao nešto, sad, paži, početak je sezone. Obe priče mi ne deluju dobro, sad ću ti reći zbog čega. Evo, ja sam često pričao o tome, dva pola moje karijere su Muta Nikolić i Darko Ruso. Ne zato što jedan više ili manje zna. Obojica na svoj način i prenose znanje i sve to. Ali, kad sam otišao u Beobanku, apsolutno sam znao šta me čeka. Kad je on došao u budućnost, apsolutno sam znao šta me čeka. Kad sam otišao ponovo kod njega u Patru, jer misliš da sam mislio da će pripreme biti da jedemo suvlaki i da se šetamo po plaži? Ne. Dakle, bio je pakao. Ali si na pakao spreman. I onda ja ne mogu da shvatim kad se neko iznenadi. Dakle, ako nešto nisam znali o Dušku Ivanoviću, pročitaj bre pre nego što dođeš, jel tako? Ne volim čak ni ono kad osvane o bilo kom treneru. Ne volim kad osvane kakav je bio, šta je on radio, kako, zato što ima plejada igrača koji su od tog istog trenera kunu, jel tako? Svaki ima svoje polove, svaki ima neko nezadovoljstvo i ne moramo da ulazimo u tome koji su bili razlozi. Tako da, ni jedna ni druga priča mi nisu baš potpuno realne, a ako se desilo da postoji povreda koju može da izazove sumnju da li on može da bude spreman, ja pre svega mogu da verujem u to. To mi je nekako najbliže logici nekoj koju bi ja mogao da izvučem, jer kažem, ne bavim se time, niti imam informacije iznutra, ali ajde zamislimo da je bila povreda na treningu. Morao bi da se odmah onako ustukneš i kažeš čekaj sad ako ovo krene, a pritom, ako je registrovan, ti nemaš prostor za drugog. Ja mislim da Zvezda može 17 igrača. Mislim da svaki Euroligaš može 17 igrača da registruje. Mislim da toliko, a? Ili manje? 15? Ne, mislim da je 17, 17. Jer je prošle godine bilo 17 u Zvezdi. Pa ako, tim pre ako nije, tim pre ako je manje, onda si u problemu. Jer sad ti treba da ostaviš neki manevar, ako ovo stvarno ne može, zbog toga i toga, ne znam, kažem, ne znam, oni bolje znaju, vidjet ćemo vrlo brzo, ja bih voleo da je ovo informacija tačna, da on ima povredu koja će se sanirati, ali kažem, malo je čudno to da nije bio, da nije registrovan broj, ako to nešto znači, a opet je na sajtu Euroligi, da li se on naknadno registruje, otkud ja znam, stvarno ne znam pravila. Obojica stoje bez broja, da. Ali Kuzma, ajde malo da pričamo o tom nekom, sada ne mogu da kažem da je to već jedan možda kiks Zvezde, ali Raduljica je prošle godine potpisao, nikom nije bilo jasno. On se sve vreme tu negde provlačio, bio u ekipi, pa ne znam šta. Sada je, da kažem, u najavi slična situacija sa Bjelicom. Nije isto. Nije čak ni slično. Pa, evo u kom smislu. Dakle, Raduljica je došao kao igrač koji je došao za neki ugovor koji verovatno je stvar, kako bih rekao, nekih pregovora, dogovora, ili tako. Mislim da je slabo urađena ta procena i da je možda on doveden kao neko veliko ime, u tome je slično sa Bjelicom, kao neki reprezentativac, međutim ja mislim da uzmu maha te godine koje nije jedna, nego je više godina on već bio u Kini ili gde god, Južna Koreja, Kina. Mnogo je to drugačije od zahteva za Euroligu. I on je počeo sezon i on je igrao neke utakmice. I iskreno da dođeš da ga pitaš je li ovo to što možeš, ne verujem da bi bio zadovoljan svojim izdanjem. A ovo je došlo kao posljedica raskida ugovora u kojem je ogroman deo ugovora prebačen na Fener. I to ti se pojavi Nemanja Bjelica i da kažeš ja sam tu sad za 20% ili za 1% ili za 0% ili neću ništa naplatim, ja ne znam stvar dogovora, daj čovječe da ima o čemu se radi. I on ulazi u trenažni proces i sve informacije koje stižu da on dobro trenira. Ne mogu da ti kažem da sam bio nenormalno oduševljen kad sam ga gledao kako igra. Nisam. Ali čak nije ni moment u sezoni da budeš preterano oduševljen, ali nekako očekuješ malo nečega konkretnijeg. Nisam video to nešto, iako mislim da je u pitanju izuzetan igrač koji ima izuzetnu karijeru, ali kažem, ja se ponovo vraćam, godinu dana pauze. Ali šta je onda poenta dovođenja takvog igrača? On nije potpisao Zvezdu, pa je neko rekao, ovaj godinu dana nije igrao. Dakle, ti kada dovedeš takvog igrača, već sa rosterom da imaš 17-oricu u kombinaciji za tim, šta je poenta? Možda si uradio test nekog opterećenja i on došao na trening i odradio taj test. Taj test ne može da se podudara sa onim šta te čeka na treningu. Prosto ne može. Možeš ti vertikalno skačeš ili bilo šta, nije to sporno. Ali kad tek dođeš na teren,
Možda je za njega bilo previše, možda je bilo previše treninga. Možda je on morao da uđe polako. Imali smo Lukmana ovde koji je bio, pa kad nam je pričao o Vajtu, Vajt je što pre želeo da se vrati na teren. Sećaš njegovog povratka, pa to je to izgledalo kao da nikad nije igrao košarku, a prošlo je mnogo manje vremena. Iako je konstantno trenirao, to nije taj nivo treninga. I onda te malo stiže i umor i moguće da je ova povreda posljedica tog nekog zamora materijala. Jer si iz faze koliko god mi mislili da smo spremni. Trenirao sa privatnim trenerom, verovatno je, ja verujem da je on trenirao godinu dana. Nije isti intenzitet toga kad uđeš u 5 na 5, prosto nikad nije. Tako da, ajde da verujemo da je to bila dobra ideja i da i dalje dobra ideja. Vreme će pokazati, kažem, činjenica da nije u sastavu, možda postoji neka bojazan Zvezde, da to nije to pokušaj koji je možda bio legitiman, ukoliko nije registrovan. Ako jeste, onda propada to jedno mesto. Onda više nemaš ni manevar. Možda su uplašili od toga. Zaista ne znam. Možda će za 7 dana nalazi doktorski reći da je on potpuno zdrav i spreman i onda ti kažeš, ok, sad je već druga priča, sad ga registruju. Ne znam. Ajde da ugasimo ovaj pol u vezi Kaminskog gde 60% očekuje da opravda očekivanje, 40% da ne opravda. Sada ćemo da pitamo vas u vezi Bjelice. Ne želimo zaista da potenciramo da je tu neki drugi problem, ali vidim da vi komentarišete, pa je da vidimo kakav je taj odnos snaga. Dakle, pitanje neka bude, da li mislite da je problem sa Bjelicom, pa pod A, povreda, i pod B, problem na relaciji trener-igrača? Sa trenerom, ajde da kažem tako. Zato što zaista stižu svakakve informacije, a možda staviš i nešto treće. Znači, da, bude povreda, B, sa trenerom, C, nešto treće. Vidim da ovde komentarišete i sigurno sam da će ovaj pol da bude jako posećen. Kuzmin prvi, neko šarkaški free bet ide na 500. lajku. Ajde da dođemo do toga što pre. Imamo 1300 ljudi u lajvu. Imamo kasnije jedan free bet koji ćemo da ispucamo u vezi našeg fantazija. A što se tiče tog trećeg free beta, smislit ćemo umeđu vremenu možda bude neko pitanje iz opere. Kuzma, reci ti meni što se tiče Crvene zvezde i ovoga što si do sada video i u kombinaciji sa tim što je Ivanović rekao da dobri igrači ne čine tim, jel ti se čini da tu nije baš sve kako treba? U smislu, bilo je tih poraza u pripremnom delu za koje smo rekli da nije ništa strašno. Ali sada imamo tu informaciju da 4 ili 5 igrača je trenutno povređeno. Da li je tačno ili nije, govorimo o meču. Ne znam da li je povređeno, nisu u sastavu. Pa nisu u sastavu, dobro. Pa Bjelica, Davidovac se najkasnije dobro priključio. Šabaz očigledno vuče nešto. Pa vidi, sad tu se procenje. Šabaz i te odnosi kad nisu otišli na ovaj pripremni turnir, to je bilo onako pitanje šta se dešava. Sve stoji, možemo nagađamo kogod hoćemo, a možemo nagađamo s čime su došli i šta su imali na surfingu u Šino Pršljen, mislim, otkud znam. Ono što je činjenica... Surfing, misliš surfing? Pa da, otišao na surfing, pa se ušinuo, pa došao tako i onda kao, znaš, ima onaj jedan za kojeg mi Nikola Ivanović rekao, kad je bio u Rusiji, fingirao je i došao je bez testa. Imao je razvaljeno koleno i na prvom treningu se razvali i tuži i dobije odštetu jer je se povredio na treningu. Od tada ih skeniraju, ono, znaš, odu na 14 rentgena i 13 magnetnih rezonancija da se ustanovi da li nema karijes, a ne da li ga boli koleno. Ne mogu da ulazim u to, iz prostog razloga što nemam informacije, Zvezda proceni da li je i tim koji će poslati dovoljno dobar, ja mislim da jeste, da odigra prvu utakmicu. Da li će biti konkurentni? Da. I ako me pitaš šta je to što meni smeta, a do sad mi ovim utakmicama koje sam gledao, jedino mi je smetalo što mi nije jasno, prosto mi ne ide u glavu, da su manje više svi nadskakali Zvezdu. Zato što ja mogu sastaviti petorku sad iz glave koja ima preko 2 metra. Sa sve jagom na playmakeru. Na sastaviću petorku od preko 2 metra. Onda prosto to nije, znaš, neka anticipacija, neka želja, nešto što... slažem se da nekada u odbrani, kad toliko jako želiš da odigraš odbranu i sve ono što ti trener tražio, ti pratiš neku putanju koja nema veze s mozgom. Uopšte ne razmišljaš racionalno i sačekaš da ti se lopta odbije u ruke, nego juriš nešto. Ok, sve to treba da legne. Ali ako pričamo o zaštiti reketa sa Gedritisom na trojici, koji ima preko 2 metra, sa Tobijem, sa Bolombojom, sa Simonovićem, sa Davidovcem koji može da igra takođe na 3, sa nekom dvojkom koja je visoki Hanga, na primjer. Čekaj, ne može, ispadne Branko Lazić, sad ima više skokova od polovine. Tako da, ajde malo da uključe tu neku želju, volju i malo da se koncentrišu na to, jer mislim da odatle u Zvezdinu igri kreće cela priča. Prošle godine si imao Stefana Markovića, završi utakmicu sa 6 skokova, pa nema me zezaš.
kako, skoči više od ostalih, pa nije, čovjek gleda šta se dešava na terenu. Tako da malo možda slobode, jer možda su u grču u tim nekim zahtevima koji su pred njima, pa ne razmišljaju, ali evo da vidimo tu prvu utakmicu protiv Igokeja kako će odraditi, s obzirom da Igokeja ima veliki motiv, da su pristojno odradili ovaj kup, ABA kup, ABA super kup, super ABA kup, kako se zove? Super kup, ABA ligi. Super kup, ABA ligi. Super kup. ABA kup, super. Ja moram priznati da mi neke stvari nisu bile najjasnije, recimo i samo to dovođenje Bjelice, zašto smo znali da od njega ne može da se dobije mnogo, vidjet ćemo koliko, daj Bože da bude zdrav. Ne, ali pa, vidim, da marketički je dobro, dolazi Bjelica. Ti objaviš 48 slika Bjelice i Teodosića iz 62. i onda objaviš sad posljednjeg treninga. I to ljudi vole da vide. I svi se ponadamo, uhu, je li tako? Probaš kad se otvorila mogućnost. A ne košta te. Zaista te ne košta. Velika je razlika ovo što si pitao Raduljica. Raduljica je doveden za ozbiljan novac. Ne znam, ali čak ni u odnosu da li je moguće da je Fener odlučio da plaća nekog igrača 70-80% i da ga donese. Očigledno da tu postoji neki problem. Slažem kada se, ali je Fener spreman da plati 700-800 hiljada i da kaže daj samo da ne igra, evo vam pare. Ok, ali još kontru je pitanje. Jer Barcelona bila spremna da plati 22 miliona Mirotića samo da ode. Tek to nema nikakve logike. Pusti me onoga kao ako on ode, onda plaćaju iz nekog drugog budžeta. 22 miliona je 22 miliona. Možeš ga zoveš kako god hoćeš. Da. Pa su neverovatne stvari. Pa ja bih rekao, brale, sediš ovde, pa taman, ja crko, evo ti 22, ali nećeš da igraš nigde. Još ne da me dobijaš. Šta će se desiti kad ti platiš tranšu 5 miliona njemu, a on sutra te pobedi sa Armanijem i dobije utakmicu kao, super, baš nam se isplatilo. Tako evo, da Ivan Jovanović, kad smo već kod miliona, on donira i kaže koliko, pozdrav milion? Za, da, sad će krenu donacije, idemo ka 22 miliona donacija, kaže pozdrav iz Oklahoma, živi bio, brate, nadam se da ćeš u Oklahoma biti neko vreme da uživaš u nastupima City ove sezone. Meni ono što je studentski centar u ABA ligi, to mi je Oklahoma City u NBA ligi, dakle neko koga ne gledaju toliko ozbiljno zato što ima tih timova koji su u prvom planu, a napravit će čudu. I govorio sam ovaj pre osvajanje Superkupa studentskog centra. Kuzmo, ono što meni takođe nije bilo jasno, a ti bi možda mogli da mi razliješ... Dobili smo čak i sliku od našeg gledalca da je Bjelica bio na Media Day. Eto ti. Evo ga na slici. Pa, čovjek na slici, što nije jasno. Jeste, ovo je on. Svi su tu. Samo nema broj. Znači oni bez broja. Jeste. Ali Kuzma, objasni mi samo taj slučaj koji nismo stigli da komentarišem na pravi način, ali potpisivanje Lazarevića. Šta je to za klub, šta je to za Lazarevića, momak koji je, da kažem, u punoj snazi, u najboljim košarkaškim godinama, evo nije, dakle, u 17 u ekipi, znamo da je prošle godine bio, da kažem, potpuno u nekom trećem planu, da se za neke mečeve nije ni skidao. Šta je sa Lazarevićem i sa njegovim ambicijama, sa klubskim ambicijama u vezi njega? Pa ja na primjer, malo me zbuniš sa pitanjem. Ja na primjer mislim da bi tip igrača u Partizanu Lazarević bio fenomenalan. Jer im to nedostaje. Ovde je možda višak jer je dovedeno mnogo igrača, ali ti si kad si ga potpisao. Šta mu kažeš sada? Šta kažeš? Nekad si ga potpisao. Što si ga potpisao? Pa. On je potpisao posle dovođenja svih ovih. Dakle, ti si znao da ti on neće biti u 15 ili 17. A prošle kako godine... Kako je posle potpisao? Pa on je naknadno potpisao. Sveće da su došli Gidriti, svi ovi. I onda je kao Zvezda produžila ugovor sa Lazarevićem. Onda su odlučili da li hoće prodati. Znači, njihova je odluka. Da li je on potreban ili nije potreban. Dakle, ako su ga i stavili na stand-by i videli sve to, onda je potpuno razumna odluka, hoćemo da ga imamo. Ambicije. Sad, da li bi neko voleo da ne, ali igra... Evo pitanje, šta ti očekuješ od Lazarevića ove godine? Jel očekuješ uopšte da ga vidiš da igra? Da. Kad? Sad? U ABA ligi, evo, sutra ga očekujem. Jel otišao? Otišao je sigurno, nisi ga nabrao da nije otišao. Pa eto, kako onda ne očekujem da će da igra? I to ti kažem, imaće, i to će odlično da odigra. Sutra? Sutra. Prekosutra? Prekosutra. Ajde vidim. Eto ti. Ne, ja pamtim da nam je ovde Stefan Peno rekao da želi da vidi Stefana Lazarevića da pokaže svoj potencijal. Ja zaista ne mislim da će on moći da pokaže potencijal u ovakvoj Zvezdi koja je duplo jača nego ona prošle godine kada on igrao skoro uopšte i svima nam je ostala u pamćenju ta trojka koju je dao Partizanu u kojoj beše četvrtoj utakmici, ali to je za igrača koji ima onakav potencijal, koji ima onakvo telo, koji ima onakve mogućnosti, koji je spreman fizički, ja mislim premalo. A kažem, Zvezda se počela mnogo tokom leta. I dakle, ja kada je bio onaj
listing igrača koji su otišli iz Zvezde. Ja sam mislio da ću tu prvo vidjeti Lazarevića, zato što jednostavno on možda nije ispunio očekivanja. Znaš da prošle godine nije igrao? Znaš da smo se i ti pitali gde je, šta je sa njim? Pa si ti ne, on je samo na početku ne igrao i onda kad je počeo da igra, onda igrao stalno. On je na početku bio potpuno izbačen, pa je bila priča da on uopšte nije u planu. Tako je. Onda je počeo da igra i doneo nešto što je Zvezda, u čemu je Zvezda pobeđivala. Nije on igrao na utakmicama gde je baš nešto baš bilo jako loše. Znači i tu se nametnuo. Opet među 16 igrača. Na stranu što je pauzirao Kampaco, na stranu što je Vildosa bio povređen, na stranu što je Nedović bio povređen, tako? Bilo je mnogo povreda. Ali ti ako uzmeš da evo sad startuješ sezonu sa 4 iz bilo kog razloga rovita igrača, bilo kog, potpuno bilo kog, Davidovac vjerojatno još nije spreman, došao s odmora nedavno. Ne znam šta je s Hangom, ne znam šta je s Napierom, Teo je tu i nema Bjelice koji isto nešto što ne znamo. Dakle, bez ove 4, Lazarević je u 12. I on će u ponedjeljak biti, u subotu će biti na terenu, 100%. I ti ne znaš, ja sad ne mogu da znam koji red veličina povreda ovih momaka, ali to je 12 raspoloživih igrača. Nema sad 13. Jer ako ovi ne igraju, imaju neki razlog zašto ne igraju. Ne, okej, okay, ali... A možda samo ne igraju jer pauziraju. Sve okej, okay, ali ako Lazarević koji ima koliko, 27 godina, ako treba da bude tu, ako se neko povredi, ako je to, da kažem, plan za njega, znači ajde sad, potpisat ćemo na 3 godine, tako? On je potpisao na 3 godine, mislim. Dakle, jednostavno, mislim da je Zvezda prošle godine pokazala da na njega ne računa u onoj meri u kojoj su svi očekivali. Svi su ovdje pisali da su, ne znam, razočarani Lazarevićem, pa šta će u ekipi, pa ne znam, ovako ili onako. I sad ove godine Zvezda se pojača toliko, posebno na poziciji gde Lazarević igra i potpiše njega. Koga ima Zvezda previše? Na trojici? Pa prvo ima Gedritis. Dalje? Gedritis koji neće igrati manje od 20-25 minuta u meču. Igraće ako pogađa, jebo te igraće ako igra ono što igra. Koja je još druga trojka? Druga trojka? Pa Davidovac će igrati na trojici. On će samo igrati, ali mi volimo Davidovca gledamo na 4, jer je tu njegova sporost dolazi do izražaja. U 1 na 1 na trojici, neće baš da bude tako, ali u 1 na 1 na četvorici, mislim da može drnda bilo kog centra u Euroligi. Pa dobro, i u NBA ligi. I u NBA ligi. Ali ona trojici nije isti, on zna da igra trojku, on zna da igra i playa, nije sporno šta on zna. Dakle, imamo trojku, klasičnu trojku, Gedritis. Davidovac, kojeg bi želao da vidim na 4, iako će biti gužva na 4, ali mislim da će on bolje partije pružiti tu. I treći je Lazarević, klasična trojka. Ali vidio, prošle godine Lazarević igrao, čini mi se manje nego što misli, sa potpunim promašajem Johna Holanda, tako? John Holland je tipična trojka, da kažem, 2-3, verovatna trojka. A? Ne, ne, ne bi ga ni na, ne, stavio bi ga na 2, ne bi ga stavio na 3. Ne znam, on građom i onim u onakom... Građom je petica, ali... Ne, šalu yes. Na stranu, ovaj, vidi, procena, znaš, aj sad možemo i pričat ćemo o tome, ajde da ubacimo Bayernov sastav protiv Zvezde i onih 5 glava koje si video tamo što sede. Ko neće da igra? Ili imaš baš sa sigurnošću da kažeš ko neće da igra? Ja teško da ću da mogu da procenim, jer uopšte ne znam stanje tih igrača i zašto oni sede tamo. Tako da ajmo da gledamo kad bude prolazilo vreme i da vidimo šta će ko, ali ne mislim da će baš biti igrača koji će odigrati 34 i 20, 66, 56 utakmica u kontinuitetu, prosto ne verujem da ćemo i jednog gledati na terenu u tom ritmu. Da. Dobro, ajde sada da pređemo na ovo prvo kolo ABA ligi i da krenemo redom, dakle od ove utakmice koje otvara prvenstvo, a to je meč koji je Kuzma već pominjao i rekao da će biti vrlo interesantan i stvarno hoće, zato što da recimo je neko sedmo kolo da igraju Split i Studentski centar, ne bi to imalo toliku težinu, međutim Studentski centar je osvojio Super Kup, ide na gostovanje jednom timu koji je prošle godine, sećate se, dugo bio 6., 7., 8., dakle nije to da kažem neka leva utakmica, svi ćemo to pretpostavljam zajedno ispratiti, dakle petak 18 časova, Split, Studentski centar, Kuzma, ko je tu favorit? Da li Studentski centar može na krilima? Pa da, favorit, blagi favorit zbog toga, jer ne znam sastav Splita i nekako mi deluje da su sada, znaš, u fazonu, ej čoveče, pobedili smo Partizan, vratili smo se iz mrtvih na minus 10, da li onu trojku, ajmo sada da pokažemo jedan takav stav protiv Splita. Možda bude i mač sa dve oštrice, mogu da ništa ne urade, ne mogu da znam, ne znam baš glave tih momaka, ali da ovaj, pa da, ne znaš kako trpe neki pritisak, znaš, imaš mnogo igrača koji posle takve pobede dožive pritisak da moraju da pobede igraju potpuno van rezona, van bilo čega, opterete se time što sad se očekuje, kako sad pobedili smo Partizan, kako ne pobedimo Split, a nije to baš tako.
Mislim, kad bi to bila ta matematika, onda sad ne moraju da brinu. A moguće da ekipa bude u sličnoj situaciji kao igrač, u smislu da je teško da se vratiš u realne tokove. Dakle, kao što Avramović je sad bio na svetskom prvenstvu i sad treba da vratiš ovo što je sveć radio. Ti možeš ideš kao, pa će ovi sad nemaju šta da traže, sad ćemo i to lagano, a ono sve kontra. Tako da, naravno, zavisi od kapaciteta ekipe, intelektualnog, fizičkog, svakakog, ali opet, s druge strane, mnogo zavisi kako ih je Žakelj spremio za ovaj početak. Ako je u fazonu, a sumnjam da je u fazonu, jer nijedan trener nije u tom fazonu, momci, dobili smo Partizan, nemoj brinete ništa za ovaj, nećemo ni skautiramo ovu utakmicu, a onda, znaš, verujem da je pripremio utakmicu, da je dobro upoznat sa igračima i mislim da im strahovito mnogo znači taj start, znači i Splitu, da se razumemo, ali nekako mi navijamo za Studentski centar, jer nekako zbog tog rivaliteta koji bi se stvorio u Podgorici može da bude interesantno svima. Vraćam se kratko na Zvezdu, zato što sam ti rekao da je bilo tokom leta nekih situacija koje su mi iznenadile. Tu mislim i na nepotpisivanje Topića. E, tu pravim to između Lazarević i Topić. Ako imam mesta za Lazarević, pa dajte mesto i ovom dečku koje je ovo. Znam da su potpuno drugačije uloge. Ne samo to, ne samo to. Godište. Ali nema mesta za Topića, koliko god bila gužva na Kecu, a imaš mesta za Lazarevića. Sve stoji, ali mi ne znamo od kad je Jago u pregovorima. Tako. Možda Jago u pregovorima od decembra prošle godine. Pravo, samo kažem, znaš, nekada izađe neko jeste, je, začuješ. E, ali ajmo, upravo to kažem, ajmo da imamo poverenja da ovi ljudi znaju šta rade. I kažu, čekaj, nama on treba, jer, evo, ja nisam znao, ja sam mislio da je Lazarević produžen odmah na početku. Verujem ti da je produžen, verujem da je produžen kasnije, pa samo stavi vesti, pa ćemo da imamo. Ne mogu, da, pitanje je, tako je. Ne znam kako to ide. Da, evo, 18.7. je Lazarević potpisao, pa to je već uveliko došao Kampac, ovaj je Jago, tako? Jago je zadnji, ja? Ali meni je to kako ne, bi ti rekao. Ja mislim, drugačiji su tip igrača, ali ovaj, mislim da je Gidritis potpisao ranije, sad ću da im. Gidritis pre 9 sati. Pre 9 sati potpisao. Da. Nije ni važno, ali hoću da kažem, verovatno postoji ideja ajde imamo poverenje. Eto, to je to. Ajde, slažem se potpuno, pa ćemo da ih napenalimo ako nešto ne bude kako treba. Tako je. Dogovoreno. Tako je. Penalimo ih. Tako je, ne ih penalimo sada kada nema smisla. Ali evo, ubeđen sam da u Partizanu taj 12. treba bude neki taj šibadžija, neka ta trojka, neko ko odrađuje taj prljav posao, ja mislim da bi Partizan bio srećen da ga imam. Zajica, ne personifikacija Lazarevića, nego prosto taj tip igrača. Tako da, mene ovde ne čudi, što kaže Marko, možda postoji tu nešto što mi od Euroligije ne vidimo, nešto kod registracije, neregistracije. Šta je beše ona kazna za što je bila za Kampaca? To nešto samo bilo finansijski ili ima sad neka konsekvenca ili nema ili šta god? Ja samo mislim da je prošle godine bilo sa sve onim Adamsom, setiš se da je Adams odleteo pre nego što je počelo, da je to bilo jedno mesto koje nisi mogao da oporaviš. Da je svaki sledeći zauzimao to jedno mesto i na kraju je bilo tako da možda neće da upadnu u istu zamku ako nema razloga. A možda mi neke razloge i ne vidim. Podsjetio si me sada, jel klima radi? Dobre. Znači, ono smo mirni. Kuzma, ajde, dakle, moja i tvoja prognoza, mada ovdje ćemo se, pretpostavljam, složiti što se tiče Split Studentski centar. Ko dobija? Studentski centar. Kažem ja. Meč koji je sledeći, koji se prvi igra u subotu od 18.00, duel CDVita Olimpije i Mege. Kuzma, šta očekujemo tu? CDVita Olimpija sa novim trenerom, sa novim timom i Mega koja se više nego ikada ranije potpuno okrenulo klincima, dakle Mega jednostavno ima taj sistem gde se forsiraju mladi igrači, ali eto, kako vidiš duel, recimo, s jedne strane Topića i sa druge strane ovih, da kažem, prekaljenih ABA playmakera poput Kopsa i drugi, dakle, s jedne strane imaš te neke poznate imena i ovdje imaš klince koje, siguran sam da ovi ne znaju, dakle, Kops kada mu kažeš Topić i kada mu kažeš Jović i tako neki igrač. Igraju CDVita Mega. CDVita Mega u Ljubljani. Ne, mislim da će on biti izazov za Topića, da će ovaj da odigra. Evo kažem,
bez greške, daleko od toga da očekujem da neko sa 18 godina igra bez greške, ali da će potpuno rasterećeno da odigra, potpuno su spremni za sezonu. Ne zaboravimo da je on dečko koji je bio jedan od najvažnijih u reprezentaciji, želi to da nastavi, da je odradio ovaj deo priprema fenomenalno, da smo uživali u njegovim partijama. Vidjet ćemo koliko su oni generalno kao tim sposobni da izdrže taj neki pritisak, ali da je izazov simpatičan jeste, taj Kops bez obzira na prošlogodišnji Japan ili već neku Koreju ili nešto, on je igrač s kojeg je sigurno Topić gledao na utakmicama, makar u onim duelima protiv budućnosti, jel tako? Prema tome, izazov na mestu i naravno, gde se igra? U Ljubljani. U Ljubljani, to je naravno malo teža okolnost, ali zašto da ne? Nisu me oduševili igrači CDVite, čak ajde, imali su možda malo najgluplji raspored na ovom Superkupu, sve nešto u 12 su igrali, ali nisam baš nešto oduševljen i kažem, kad je Jaka Blažić napustio taj tim, potpuno se promenila fizionomija i karakter, i a sada je došlo do nekih takvih čudnih odluka u odlascima i dolascima da ponovo imam skepsu prema tom timu. Oni jedne godine majestralni u Evrokupu, jedne godine potpuna kanta. Tako da oni u oba pravca mogu, samo da ima u kom takmičenju. Ali ajde vidimo, mislim da je prevelik zaloga i za Megu, međutim to bi za njih bio i tekako otvaranje sezone i snova. Baš i snova. Ako su nešto sanjali, to je da pobede CDVitu u Ljubljani. Ja, oni ako pobede, dakle... 60 vernih navijača CDVita. I snove. Ali i snove. Da, iz ovih snova gde se peva opet. Ja ne znam da li spavaju danas. To su ti snovi. Dobro. Svi snovi padaju u drugi plan u odnosu na ovaj. I Kuzma, ko dobija? To je teško, a? Ko dobija? CDVita ili Mega? CDVita. Mada bi volio Mega, ali ajde budemo malo... Ajde, ja bih i volio Mega, a i kaže Mega, tako kaže, da ajde. Kaže. A Ivan kaže da je proverio. Svi igrači su već potpisali za Zvezdu pre produžetka Ugo Lazareviću. Znači, doneta je neka odluka koja nije bila u jebote. Potpisali smo ga, sad ne možemo, nego jednostavno odluka doneta na konto dovedenih igrača. Možda me je zato iznenadilo, u smislu, znaš, svi već toliko 15 igrača pa da... Ajde vidimo da li vas iznenadilo, pošto vidim da ovde sad se baš napravila polemika. Neko je napisao da je Lazarević prošle godine igrao 17 minuta u Euroligi u prosjeku, ali to je delo nerealno. Pa evo, što bi lagali? Ne, da nije igrao 5-6 kola, da je u prosjeku igrao 17 minuta mesečni, da nije. Znam da su ga stalno ljudi ovde pljuvali, a da sam ja bio fazonu, pusti dečka na miru, očigledno da je u nekom grču, ali mi nije delo da će ga Zvezda potpisati za dalje. Ajde da vidimo samo šta vi mislite u procentima. Ja mislim da meni on simpatičan igrač. A on je fenomenalan dečko, ja bih volio, samo ne znam koji je njegov interes. Dakle, šta je njemu rečeno? Interes, ajde, ostani u Zvezdi. To ćemo da imamo. Zbog toga i toga. To ne znamo, ali vidim. Aj Bože, mislim da će to da bude ono najbolji mladi igrač. Ok, ali mora bi da imaš i kontrasaznanje koje je ponudu imao. Ja ne znam. Verujem da ne znaš i ti. Ali zamisli ako su neke glupove ponude. Ja znam i baš se zato i čudim. Jao, ti znaš. Stavi, molim te, da li vas je iznenadilo što je Lazarević produžio ugovor sa Zvezdom? Da, ne. Pa evo ovde sve ko što komentarišete, možemo taman da vidimo i kako to izgleda. Da li vas je iznenadilo da što je Lazarević ostao u Zvezdi? Možda može tako. Da, ne. Kuzma, treći meč o kojem ćemo pričati je duel između Budućnosti i Zadra. Navijamo za Budućnost, a opet nismo mnogo, da kažem, optimisti, nemojte nam zameriti. E, neka je glupa statistika ovde. On je igrao 261 minut na 21. utakmici. Pa nije 17 sigurno, to ću ti reći. E, bre, 261 minut. Na 21. je, znači, 10, 11, 12, pa, ok, dobro. Dosta je to. Na 5 utakmica je bio starter. Da, zato iz ovog ugla sada prosto da ono, zvuči, ne znam, ja tako ne pamtim njegovu sezonu da je toliko bio, da kažem, u ekipi. U svakom slučaju, pa za 21 utakmicu igrao, znači više od pola utakmice odigrao. Što se tiče Budućnosti i Zadra, Kuzma, to su timovi koje smo gledali u Superkupu. Budućnost Zadar, ovaj Zadar pobedio Cibonu u Hrvatskoj ligi, da. Da, ali Kuzma ovaj... Ajde vidimo, sad me zanima kako će izgledati ovo novo pojačanje. 18.30 subota, dakle, da, sigurno nije ovaj Zadar koji igrao sada. Nije to ta ekipa, ne misliš da će valjda da ovi, mislim da oni mešaju za hrvatsko prvenstvo. Misliš, a? Da, mislim da igraju u različitim sastavima. I pobedili Cibonu u 20 razlike. Pa da, pa Cibona.
U svakom slučaju, da vidimo, budućnost bi bilo zgodno da otvori sezonu, malo gora kukus, jer verujem da je domaća publika, a opet kad pogledam, bilo je najviše navijača Partizana, realno, u Podgorici, ali domaća publika je očekivala nešto više i naravno da nisu očekivali studentski centar da bude ispred, tako da blagi potres je to izazvalo i onda imaju obavezu da krenu i ovu sezonu još bolje, da li će, to sad niko ne zna, u svakom slučaju, s kim igraju, sa? Ko? Budućnost? Zadar. Zadar, da, očekujem pobedu u budućnosti svakako. I volio bih da imam ovog momka, jer on jeste dobar igrač, ali, kažem, ne znam da li on sa istim ambicijama, željom i oduševljenjem dolazi u Podgoricu. To ćemo da vidimo. Dakle... I opet malo vremena za neku igravanje. Mnogo malo. Očekuješ, dakle, pobedu u budućnosti? Da. S kim igraju? Ako Zadar pobedi, to će biti pobeda iz snova. Pobeda iz ne molim onako... te, pročitaj ko je došao u budućnost, zato što ovaj Makundu je i dalje u Monaku. Pa možda nije samo doputo. Tako pa govoriš ovaj iz Monaka, Makundu... Jest, jest. Da nije Makadu možda, oni drugi. Maka... Makaondu. Taj. Taj. Dobro. On je odigrao prošle godine u Euroligi jedan meč kada su svi bili poređeni i odigrao jako dobro. Makondo iz Zadačka kuća. Šta sam upisao? Luka, da li misliš da Partizanu fali više play ili centar? Ispali smo iz onog perioda kad pričamo o Partizanu, ali šalimo stranu. Nismo ispali, čovječe. Ne, doćemo do Partizana Makundu. Sad u Aba Ligi. Makundu, Joan Makundu. Joan Makundu, Joan. Joan. Jeste, to je taj, 21 godina, tako? 23 godine. No, pa da, napunio je. Dve je prošlo od prošle sezone. On pokriva 4 i 5. Plašim se da bude kopija Alfe Kabe. A znamo da je Alfa Kaba prošle godine igra u budućnosti, znamo da to nije bilo baš na nekom, bog zna kakvom nivou. Vidjet ćemo. Je li igrao on prošle godine? Ko? Pa Joan. Igrao je u čovjeku Monaku. Ma znam da je u koliko igrao? Pa ne, kada su bili povređeni, onda je dobio šansu. Kada je ono Delonte i ostali kada su bili... A dobro, evo sad pitanje za tebe. Ajde. Jel u vezi ovog... Jeste, jeste. Možemo sad mi da pričamo... pričamo o potencijalu, pričamo o talentu, lepom telu, sve možemo pričamo, ali tako. Ali, gde je sad, kako se zove taj Monako? Kako se piše? Joan Makundu. Ne, Asam, ne mogu da ih nađem. Bre. Team, 22-23. Makundu, evo ga Makundu. I sad mi kažemo ovako. Ja nemam problem s tim da to kažemo, nego gledaj ovako. On je igrao 8 utakmica. Dobro. I on je sad pojačanje za budućnost. Tako, svi ga doživljamo kao pojačanje. Mi sad konstatujemo da je Joan Makundu veliko pojačanje za budućnost. Zašto? Zato što je igrao Euroligu, a sad dolazi u Eurocup. A znamo da je razlika između Euroligi i Eurocupa. Nije igrao Euroligu, ali igrao 8 utakmica. Jeste, odirao je malo, ali kada je iz Euroligi igrači prelaze u Eurocup, za koji smo konstatovali da je ogromna razlika u takmičenju, mislim da ljudi tako gledaju. Dakle, sad si došao u Eurocup iz Eurolige, pa to će sada da... Da li to znači da bi Lazarević sa 21 utakmicom i prelaskom u budućnost bio veliko pojačanje za budućnost? To definitivno da, okay, za mene. Onda nemam nikakav problem. Ti misliš da ne bi bio pojačanje? Ja mislim da je super što je on ostao u Zvezdi, jer mislim da mu odgovara, jer mislim da to što Zvezda traži od njega i što on može da pruži Zvezdi, teško može da dobije na drugom mestu, zato što bi ga neko posmatrao i rekao, sine, daj mi 25 komada, sada igraš 40 minuta, ali on nije sposoban to da uradi. Ne zato što je nenormalan, nego zato što nije to njegova igra. Ne može da se prešaltaš i kažeš, e, sad ću ja ovo. Ne ide to tako. Tako da mislim da su svi srećni nekom kombinacijom. Dobija se igrač koji je pouzdan, koji zna šta može, koji ne iskače iz vinkla, koji će odraditi dobar posao, koji je potreban u periodu od 60, u sezoni od 60 utakmica i svi srećni zadovoljni. Tako gledam na stvari. A bojim se da se on ne bi snašao u budućnosti, jer bi isto bio na ovom proseku od 21 utakmica, 4 poena, 3 skoka i on bi to radio. Ne, prošle godine mi bio mnogo žao zato što su ga ljudi, sećaš se, prilično napadali. Je, bez veze. Pa, prilično napadali. Pa. I onda on u toj situaciji, znaš, jednostavno, možda mu je bila potrebna promjena sredine. Ako Zvezda računa na njega, potpuno se slaže. Pa ja se nadam, ja želim da verujem da oni računaju na njega. Jer ako ne računaju, sad smo konstatovali, sad nam neko potvrdio da su već svi potpisali. Znači ima neki ozbiljan razlog zašto je on tu. I ja želim da on... Znaš na šta ciljam? Da recimo sada kada on nije u ovih 15-17 registrovanih, tako, nije registrovan za Euroligu. Tako, nije registrovan za Euroligu. Da. To nas nije iznenadilo.
Tako? Niko to nije znalo, kaže, ujebate, otkud ovo, znaš, nekako je on bio taj koji je tu negde na granici. Ne, ne, zašto me ne iznenađuje? Zato što postoji određen broj ograničenosti u tome. Ja ne znam koga je Zvezda jurila i šta ima još u planu i da li je tu neka zverina od igrača u najavi. Stvarno ne znam. Ali moguće je da samo čekaju taj neki moment da ne potroše kvotu. Eto, to je nešto. Jer, ukoliko Zvezdi, bilo kom klubu, nešto ne krene i neko mora da strada, neki igrač, mora da postoji prostor da ga zameniš. Prošle godine, sa Kampacom koji je bio na klupi, Zvezda nije više mogla promeniti nijednog igrača. I to je bio ozbiljan problem. Da, to se prilično zaboravlja. Pa da. Šta misliš, da stvarno Ivanović ne bi rekao Holande, druže, fenomenalno? Ne, se priča o tome kao Kampacu 3 meseca, 1. februar, da, pa se čekao, stvari ti ne možeš niku drugu da dovedeš. Znači, to je bila tako možda je i teža stvar koja nije toliko ispotencirana. Inače, verovatno, mi pričamo o toleranciji, pa možda čovjek izračuno čeka i trebaju mi ovi igrači. Tako da, svaka čast, jer ja da sam na njegovom mestu, trojicu ne bi skinuo. Rekao bi, ne može da idete, ne može niko dođe, ali samo nemojte se skinete, ko Boga vas molim. Da, dolazimo do upravo Zvezdinog meča protiv Goke, koji se igra u subotu od 20 časova u dvorani u Laktašima. To će biti ozbiljna atmosfera. To će biti utakmica i snova. Kuzma, reci mi, da li ti pamtiš prethodnih sezona da je Gokeja znala da iznenadi Zvezdu onako prilično nekim nezgodnim trenucima? Moja najžalija sezona je kad je Gokeja bila prvak. Majke mi, najiskreniji. Sećaš? Kroz maglu. Pa šta kroz maglu? Bili su prvaci Jadranske lige, pa onda je ustanovljeno pravilo da ipak onaj koji je na kraju prvi, on ide. A miš, kad su bili prvi u regularnom delu? Da. Razmišljam da su bili šampioni, ne, šta pričaš, prvi u regularnom delu. Prvi u regularnom delu. A jeste, ono je bilo, da. Evo te, ja kao čovjek iz sporta, mataman da mi je Burazer, to je bilo 2016. Da mi je Burazer pobednik, rekao bi, daj bre brale, ajde, idi, nemoj da pričaš gluposti. Tako da, šteta za jednu izuzetno dobru ekipu koja je imala fenomenalnu hemiju, odlične igrače, gde se to sve poređalo. Tako da ovaj veliki izazov dolazi Zvezda i sad naravno ti startuješ sezonu. Pogledaj profil tih igrača koji igraju za Igokeju, meni se dopada ta neka njihova energija i stvarno bih voleo da pruže što bolju partiju. Mislim da je Zvezda apsolutni favorit, ali to treba, znači ona floskola, to treba dokazati na terenu. Ja mislim da je Zvezda favorit. Ovi nemaju imperativ pobede. Ali pazi, ne toliko apsolutni. Zašto? Zato što postoji ta bitna veza u smislu da Vlade Jovanović, ako neko želi nekome nešto da dokaže, mislim da je to Vlade Jovanović koji želi nešto da dokaže Zvezdi. Poznaje dosta neke igrače koji su ostali iz prošle sezone i vidjet ćemo koliko će to biti, da kažem, prednost za Igokeju. Ali mislim da je za Zvezdu ovo, da kažem, idealno gostovanje, dakle da nije neki lak protivnik pa da onako uđeš u sezonu. Tako je. Ovo tako nego je, izazov, imaš jest, jednog ozbiljnog protivnika gde si favorit, ali ne smeš da ga podcenjuješ i treba to da dobiješ. I kažem, jedva čekam da vidim kako to izgleda na terenu, zato što ja sam zaista uzbuđen što ću Miloša Teodosića ponovo gledati u Jadranskoj ligi. U Evroligi pre svega, ali u Jadranskoj ligi sada Teodosić da igra, gde mislim da će on moći dođe potpuno do izdržaja, više nego u Evroligi, u smislu da vrati neko samopouzdanje koje možda prethodnih godina poljuljano i koje je definitivno, da kažem, poljuljano onim što se dešavalo na nivou reprezentacije. Dakle, mislim da su njemu ti mečevi potrebni da jednostavno bude na terenu. Ne da igra 25 minuta, nego jednostavno da nekom asistencijom, ono njegovo, da će bez gledanja, pa negde podiš navijače, da će to biti super i za Zvezdu i za njega. Mislim da je on potpuno fokusiran na to, da on želi da ostavi jako, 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 jako dobar utisak. Jedno jako je trebalo kaži da bude još. To je baš pretarano jako. Ovako. No, ovako je umereno. Ovako je umereno jako. No. Da želi da ostavi, da pokaže da nije, znam sve nas koji smo imali priliku da se iz nekog odlaska iz zemlje vratiš makar na tu jednu utakmicu. Znaš kako izgleda ta jedna? Kao kup šampiona protiv Boga Oca. Ne znam kako da poredim. Ti želiš da pokažeš, naravno kad imaš seriju utakmica. Tako da, ovo je za njega izazov. Ono što je uradio u pripremnom periodu, u segmentu koji on može da odigra levom rukom, je izgledao fenomenalno. Naravno, treba da se vrati to neko rešavanje utakmica koje ne mora da uopšte koristi. Mislim da je mnogo bolje da nađe u ovoj plejadi igrača i talentu koje Zvezda poseduje možda neko jednostavnije rešenje i drugačije rešenje, ali da može da bude vođa ekipi, da će to biti, ja prosto ne verujem ni u šta drugo. Dobro. A šta si rekao, Davidovac? Ko nije, ne ide sve? Davidovac? Ne pijem Davidovac? Ja se uvijek zaboravim. Znaš da mi imena slabo ide? Sam ti rekao da mi imena slabo ide? Bjelica? Bjelica, svakako, da. Uliku.
Nekog Tobija si možda pomenuo, a? Nisam Tobija. Hanga. Otkud sad Hanga? Ne znam, jer igrao ovu utakmicu. Evo, kad si malo pre pričao o trojici, pa meni Hanga sa svojom veličinom je trojka. Dvojka, sa dva metra čovjek visok. Doduše, ne vidi se to tako na terenu, odnosno igra drugačije, ali... Ali dobro. Kuzma... 30 utakmica igrao, čoveče. Ko? Lazarević. 30 u Euroligi. Sad je posao, da. Da, Brajković. Samo ne znam, ima minuta ovde. Nema minuta. Ima minuta. 17.54. Evo, čovjek poslao. Game pa, stats. Znači, onda je igrao 510 minuta. Ako je u prosjeku 17.54. 537 ovde. Minuta. Dobro, ljudi, ajde onda Lazarević da se Zvezda potpuno posveti Lazarević, ali za koga nije registrovao. Nikola, je li možda ovo total, u smislu total... U karijeri. Da, jer on ima još jednu sezonu. Pa kako nije? Zašto nije? Pa zato što ako je igrao 21 utakmicu prošle sezone, znači da je odigrao samo 9, on je pretpošao. Pa jeste. Tako pa moguće da jeste. Pa jeste, što nije. Dobro. Ako još se još jednom osvrnemo na Lazarevića, moće da bude podcast Lukom i Kuzmom o Lazareviću. Evo, Kuzma, naredni meč, dakle ovde naravno slaže se da je Zvezda, mislim da će Zvezda dobiti. Evo sad interesantna utakmica između Borca i Cibone. Jel, prošle godine je bila ona drama da nije trebalo da se odloži meč, jel to bila Cibona-Borac? Sveća ona silna... Ne, stvarno je 30 utakmica, moja greška. 30 i 21 u prethodnoj sezoni. Ja sam nešto potpuno pogrešno vidio. Bravo, Nikola, ti si u pravu. Nešto sam potpuno 10 gledao. A ja sam gledao prethodnu sezonu. Molim te da prekinemo Lazareviću. Eto, poželeo si. Šta si mi pitao? Jel prošle godine je bila ona u Idurma oko meča Bora Cibona? Da. Jel tako? Da. I sad Borac dočekuje Cibonu u ovakvom... Mislim da im je ovo neki kao sada ovaj, ono motive, sad ćete vidite vi. Ma evo, treba zbog sebe i zbog svega što se dešavalo, treba da, ovaj, da se nagrade, da startuju dobru sezonu. Znači, to što je bilo prošle godine šipak. Pritom sezon, Cibona je još tu više možda trpela. Zato što su imali utakmicu istog dana, kad je mislim sve bez veze, tako da očekujem pobedu Borca kako god. Da, bilo bi sve nenormalno iznenađenje, tako da 18 časova nedelja i onda ponedeljak FMP igra protiv koga, Kuzma? Krka Novo Mesto. Krka, čuti, dobro, vratili su, inače bilo bi ono utakmica za dan. Ali za dan. Idealna situacija za FMP igra na svom terenu posle ovog šoka i da kažem da očekuješ protiv Novajliju, tako protiv Novajliju. Očekuješ pobedu FMP-a? Da, i Partizan gostuje Mornar. Partizanu dolazi Mornar, da. Posle onog šoka Mornara, to je meč koji se igra u ponedeljak. Tu Partizan mora da isproba još neke stvari bez ikakvog podcenjivanja, ali zaista mislim da je ovo Partizanu još jedna probna utakmica u smislu da može da proba više stvari i mislim da će u tom segmentu iskoristiti, da će svi igrati i da će to biti trening utakmica sa aktiviranjem tih nekih detalja koji su potrebni da bi se ovi Novajlije uklopile u tim. Sve drugo bi me mnogo, mnogo iznenadilo i ostao sam bez reči. Ide Kuzma u snove. Ponedljak, dakle, Partizan, a prema onome što sam video u četvrtak igra protiv Makabija, verujem da je to ta mala razlika zbog toga što Partizan oba meča igra u areni. Ponedljak četvrtak, Zvezda nedelja četvrtak. Kaži, sad nije jasno. Pa je gostuju u Makabiju. Ja, i da, gostuju. Ja te sad te gledam. Oni imaju čak vrlo malo, oni moraju sutra da putuju. Pa to ti kaži. Utakmice. Malo je to zeznuto to što je ponedljak. To mi je čudno, da. Zbog ovog koncerta izgleda da je pomereno za ponedljak. Moguće. Koji si rekao, za ceo vikend? Pa da, danas prvi. 28. 29. 30. Pa znači, mogu bi Partizan igra u nedlju. Zašto Partizan ne igra u nedlju u areni? 28. 29. 30, tako se rekao. Da. Znači četvrtak, petak, subota. Bez veze. Ako neko zna zašto Partizan igra u ponedljak, neka kaže. Mi pregovaramo, to jest ja pregovaram, Kuzman i ne zna, da nam neko iz Partizana dođe naredni ponedljak, dakle ciljamo taj termin. Pokazujem iznenađenje. Pazi telefon, taj nam služi za slikanje. Kada se zajedno slikamo, on nam je glavni adut. Ovo nam sad služi da se u zajednički pokažemo na Instagramu. Jel ima 500 ljudi da postavim to moje pitanje, čoveče? Ljudi, dajte da čujemo taj free bet, Kuzmin, neko šarkaški, fali nam još 80 lajkova, udarajte kao blesavi. Đorđe Petrović kaže, odnosno Obrad Todorović kaže, žena mi ulazi da gasi mob. Rekao, ne, u redu je, ne spavam, gledam.
Da, ima dosta ljudi koji mi kažu da se uspavljuju uz nas. To ne znam da li je dobro ili loša. Pa to baš. Uspavamo. Baš i nije. Možda ono kad smo radili od 1 pa se uspavate oko 3-4, to je imalo smisla. Ali ajde, Kuzma, da samo još jednom da se osvrnemo na ovo prvo kolo ABA lige. Dakle, kolo se otvara, odnosno prvenstvo se otvara u petak, sutra od 18 časova, kada Split očekuje Studentski centar. U subotu mečevi Cedevita Olimpija Omega, budućno Zadar, Igo Kea Zvezda od 20 časova i onda u nedelju još te tri utakmice Borac Cibona, FMP Krka i posljednji meč Partizan igra od 19 časova protiv ekipe Monara. Dakle, mislim da nemamo, da kažem, nijedan derbi, dakle da je takvo kolo, da nema nijedne utakmice koja se onako izdvaja da kažeš sada je nešto kida, je tako? Kidanja nema, ali... Igo Kea Zvezda zanimljivo. Da, Igo Kea Zvezda zanimljivo i meni je zanimljivo i ova prva Split Studentski centar. To su mi dve najzanimljivije. Da, dobro, Cedevita Mega će biti zanimljivo za gledanje. Tako da, ili ti se čini nekako da je ABA Liga sada nekako zanimljivije nam je nego ranije? Ne. Pa vi komentarišemo ki blesavi. Pa to komentarišemo, da što moramo popuniti vreme. Inače. Da, inače bi pričali o EKV-u. Zovete Marko. Važi, hoću. Ti mi, Kuzma, samo još reci koliko si uzbuđen pred ovu sezonu. Kao ovi snovi, kao u tom sam. Ali bez razine, sad stvarno, dakle, ljudi su te toliko puta pitali i više nećemo pričati o tome zašto si otišao sport kluba i šta se desilo, ali Zvezda ima neki neverovatan tim, ti ćeš moći, baš to što kažeš, da budeš možda prisutniji na nekim utakmicama u nekom drugom fazonu, koliko te to čini srećnim, uzbuđenim, kako god? Da, bit će sigurno drugačiji pristup, iako sam ja više onaj čovjek koji želi da sedi kod kuće i da gleda. Ali prosto navikao sam se za ovih 9 godina, sam bio na svim utakmicama, pa ću nastaviti samo u nekom drugom maniru, sa nekom drugom idejom, sa nekim drugim videozapisima, što mi neće smetati, naročito u tim pauzama, i bit će mi interesantno i nadam se da će ljudima biti interesantno i nadam se da ćemo gledati pre svega dobru košarku. Tako da, mnogo razloga za neko zadovoljstvo, a čak ću moći da posetim i više utakmica ABA lige koje sam nekako zanemarivao iz nekog razloga, a opet, eto, i to će biti interesantno. Najviše zbog ovoga što mi radimo, ne zbog samih utakmica. To sam te čekao. Pa da, pa jeste, realno je tako. Ali, pošto se ovaj naš podcast zove za 7 dana počinje, moramo da se prebacimo na Euroligu, da. Ali nećemo mnogo, pošto imamo vremena za to. U svakom slučaju, dva tima koja pratimo najviše, i imamo velike očekivanja od njih, startuju svako sa neke svoje pozicije, jedni gostovanjem, jedni utakmicom na domaćem terenu. Zaista bih voleo da nam se ne poklapaju utakmice, zato što onda stvarno možemo da gledamo jedne i druge. Ok, ima premotavanje, ali nije to isti događaj kad faktički znaš rezultat. A ima, mislim da ima mnogo ljudi koji voli da gleda jedne i druge, tako da pratit ćemo sve što se dešava. Sa idejom, sa nadom da će taj start biti drugačiji i kod jednih i kod drugih, da neće biti tih nekih trzavica, iako kažem, sve ono što smo gledali u Partizan prošle godine kao tim koji se još uvek stvarao, a Zvezda već imala svoje probleme na početku sezone, ajde da vidimo kako će to izgledati ove, gde mislim da je Partizan u blagoj prednosti, možda i nema blagoj, nego u prednosti u odnosu na Zvezdu, ali duga je liga i tek kad počne vidjet ćemo pravu snagu jednog i drugog. Od favorita Evrolige uvek ista imena, uvek isti slove za Final Four, ajde da imamo da li će biti neko iznenađenje kao što je to bio Efes prošle godine, neprijatno. Vidjet ćemo da li Panathinaikos može do tog nekog play-offa ili play-ina ili pre čega god, s obzirom da je to u pitanju trenera. Ajmo krenemo po timovima, kreni redom. Sada hoćeš da krenemo po timovima, pa sad Evrolige. Samo da ih preletimo, očekivanja neka, nećemo sastave, onda ćemo pričati o sastavima. To znaš da ima 17 timova, znaš. Pa da, za minutu to, ajde. Asfer, ništa, dalje. Taman da vi dođete do 500 lajka, da nam prekinete to. A više, Evrokup čovjek neće da najavljuje, bit će interesantnije nego ikad. Zvezda i Asvel otvaraju, jeste to znao da je to prvo utakmica na programu, dakle četvrtak. Ajde da krenemo od tog Asvela. Ajmo krenemo od parova. Ajmo, tako ćemo, kroz parove da prođemo. Da, Zvezda Asvel, teško je sad pričati o favoritu u odnosu na prošlu sezonu, kad bi to imalo ikakve veze, Zvezda favorit iz prostog razloga što Asvel nije pružio ništa dostojno Evroligaša. Ja ne očekujem ništa bolje ove godine, ali ajde da vidimo. Naročito zbog nekih stvari koje su dešavale tamo, zbog nekih priča i zbog čitave ideje da ti igrači koji se tamo grade imaju za ideju da tu se promovišu i da pale dalje u NBA.
legitimno sve, samo deluje mi nedovoljno kvalitetno za Euroligu. I Aspel pruža te partije loše već godinama unazad, bez obzira što su imali tog jednog Dekoloa koji je zaista majestralan igrač. Imaju ga i dalje. Imaju ga i dalje. Ne možeš popraviš nešto kada nije napravljeno kako treba. Nisam pratio da su oni sad dovodili, odvodili ili bilo šta, ali kako god... To ćemo sve u ponedjeljak. To ćemo sve u ponedjeljak. Ja sam prilike pratio, ali... Mislim da je Zvezda favorit u tom meču i volao bi da Zvezda startuje pobedom i to je to. Dobili su Lepor Tel juče 101-60 otprilike, dakle neko ludilo. Nisam čuo za taj tim uopšte. Prosječan tim u francuskom prvenstvu, ali Zvezda je tu veliki favorit i prilika da se vidi kako će to izgledati u areni. Tako mislim je. Da je to idealan protivnik za Zvezdu. Tako za, je, tako je, realno da sad biraš nekog boljeg u odnosu na prošlu sezonu. Ali ista situacija kao za Partizan u Superkupu Abe, dakle dobijaš dosta ako pobediš, ali mnogo više gubiš ako ne daj Bože počneš, zašto će onda odmah da krenu priče. Ti ako pobediš, to je Lazarević ostao u Zvezdi i to. Znači. Između ostalog, biće svakih priča. Ali ti ako pobediš, to su one kapitalne pobede su kod kuće, napravi ih 17, izmislit ćeš još 4, je li tako? Još 4 ćeš da izmisliš, a to je bilo dovoljno za... Tako da svaka kod kuće je zlatna vreda. Da vas podsjetim još jednom, da će biti u ponedjeljak, potpuno ćemo da se podsjetimo timova koja je otišao, koja je došao. Danas nastrojen. Nevjerojatno, zlato, snovi i ostalo. Zlatni snovi. Makabi i Partizan igraju drugi meč u okviru ovog prvog kola. Makabi koji je to večeras nije igrao svoj meč u polufinalu izlasku Liga Kupa, zbog tih problema sa navijačima i sa bezbednosti u Šlomo Grup areni u Tel Avivu, ali Makabi koji je menjao manje nego prošli godina, Kuzma, to je zato što su imali verovatno zadovoljavajuću sezonu pošto su prošli u četvrtfinale, odnosno bili su u play-offu. E sada, šta očekuješ od Makabi i šta očekuješ od Partizana? Ja ću odmah da kažem da od Makabi očekujem da ponovo bude na granici ulaska u play-off, a od Partizana očekujem da se prvo ovi igrači naviknu. Pa da se možda ode, prvo idemo korak po korak, dakle da se prvo uđe u top 8, odnosno sada tih top 10 famoznih play-ina. Ajde još malo samo o tom play-inu. Sada tih prvih šest pozicija dobiju dodatno na težini. Dakle, ja ništa ne razumem taj play-in. Pa rekao si prošli put, ne razume ga niko, ali je ideja da se ubace još dva tima, baš zbog onoga što smo mi pričali. Ja sam dobio 142 informacije da igraju 7, 8, 9 i 10. Koje to logike ima? Ne, ali sedmi i osmi, ako je onaj klasičan play-in koji se inače prvi... igra, deveti i deseti se bore za ne znam šta, da bi mogli da ugroze ovog koji bude poraženo između sedmog i osmog, razumeš? Dakle, sedmi i osmi, kada neko ispadne, taj i dalje dobija šansu protiv od ovog para i devetog i desetog. Dakle, ne možeš ti obuješ deseti, prođeš devetog i sad si ti u play-off. Ne, nego ti kao deveti i deseti moraš između sebe da to rešiš, pa da onda od poraženog ovog između sedmog i osmog mesta... Znači, deset ima šansa da bude sedmi. Da bude osmi. Da. Ne razumijem. Samo osmi. Zato što ko pobedi između sedmog i osmog, automatski je sedmi. Da, i onda samo ovdje... osmi. I ovaj, da, i ovaj deseti može da bude osmi. To je u stvari borba za to osmo mesto na tabeli. Hej, dobro. Šta sam pitao? Čim te pitam o Partizanu, onda kaže nešto mi nije jasno. Šta očekuješ od Makabije i Partizana? očekujem, vidi ovako, očekujem da osovina Partizana, oni igrači koji su sad već tri godine tu, da odigraju jedan prilično dobar meč. Zaista dobar meč. Meč, misliš o ovom prvom, govorim, pričali smo malo više ćemo o sezoni. O sve priča, volao bi da vidim njih u najboljem izdanju. Ovo sve ostalo će doći. Ako oni budu u najboljem izdanju, poraz, pobjeda, da li su se svi prilagodili, nema veze. Ali da oni budu ono što čini Partizan. Svi ovi koji su došli, ti faktički možda napraviš petorku bez njih, je li tako? I to ne neku petorku, nego prilično dobru petorku. Prema tome, volio bih da vidim njihovo izdanje, volio bih da vidim Smajlija duže, volio bih da ga vidim odgovornije u smislu da bude onog povratka na teren kad on odigra. Dakle, da to, ta osnova bude na nivou. Lakše će se ovi priključiti, bez obzira, kažem, kako će izgledati, koja će minutaža biti, šta će biti ideja Obradovića, da li da forsira više ili manje te neke stvari koje su mu nepoznate na utakmici na strani, a opet dobra uvertira će biti taj Mornar gde će to moći da proba. Volio bih da im dobru utakmicu i ja stvarno i od Zvezde i od Partizana očekujem dobre utakmice. Vidimo se, hvala što ste se vratio. Očekujem dobre utakmice i to je nešto najvažnije. Uvek odigrati konkurentno. Ja ne mislim da Partizan neće biti konkurentan protiv Makabija. Ne mislim da će se ponoviti prošla sezona otvorena jako loše, bio neki veliki poraz i to od Albe. Zaista verujem da će ovo biti drugačija utakmica.
jer je ovo, jer je sad velika većina tima u jednom dobrom sistemu. Barcelona na dolu Efes. Rekao bih da je to jedan derbija. Barcelona u novom ruhu, Efes u novom ruhu, početnik trener koji voli šest igrača u rotaciji sa 12 ludih glava na klupi. Ja te ne mogu da očekam početak tek Euroligi. Govorim ti za Baligu zato što baš ono sam uzbuđen, ali ovo sad kad čitam u razeru moje. Pa i sledeći meč. Bayern Alba. Nemački derbi. To je derbi na derbijima. Navijam za Bayern, navijam za Pabla Navijamo Lasu, stvarno svi za njega. Posle volim svega njegovu energiju i nekako mi smrdi kako je otišao iz tog Reala, nešto mi ništa tamo nije bilo jasno i baš mi je drago što je ponovo na terenima Evrolige i iako sam imao malo skepse prema činjenici da je tu jedno ili dva imena promenjeno, mislim da su ozbiljno dobar tim i da ćemo gledati dobru košarku u Nemačkoj. Ajde što samo kratko ovo da puni Barcelona Efes. Nemam šta, izbor trenera mi je čudan posle Jasikevičiusa i činjenica da nije ostvareno što je ostvareno sa Grimovom, tek mi to deluje onako još nemogući, ali možda on nađe dobar pristup što se tiče te hemije sa jednom ekipom koja je pretrpela promene, otišao je jedan od najboljih igrača od kojeg se očekivalo mnogo i u Armaniju sad očekuje mnogo od njega, ali da vidimo kako će reagovati ovaj ostatak ekipe. I naravno, iz svih nekih simpatija voleo bi i Kalinića koji igra tamo, voleo bi da pobedi Barcelona. Kada smo već kod čudnih promjena u ekipi, Virtus igra protiv Žalgirisa, mene će zaista iznenaditi ako Žalgiris ne dobije taj meč. Evo da vam kažem iskreno tako, iako će Virtus vjerojatno prema nekim kladionicama i procenama biti možda i favorit, ali nekako mi se tu namešta da Žalgiris dobije Virtus posle te promjene Skariolo Banki. Opet Luka Banki je pobedio pola tih igrača koji igraju za Žalgiris. Ponizio ih je sa Letoncima, nema evo nekoliko nedelja u onom meču za veće sedmo mesto, peto mesto, kako god. Kuzma, Virtus, Žalgiris, šta očekujem? Ček sad, dobio sam ovako. Znači igraju sedmi i osmi. I deveti i deseti. Tako je. Kada odigraju, onda pobednik utakmice između ta dva pobednika ide na osmo i na sedmo mesto, vidiš? Na osmo i na sedmo. Priča nešto. Šta si mi pitao? Virtus Žalgiris. Da, Virtus Žalgiris. Navijamo za Dobrića, svakako. Ali potpuno si u pravu. Žalgiris je pokazao opet jednu čvrstinu i oni od toga ne odustaju i jesu tim koji uvek zadaje probleme i mislim da su opet konkurenti za top 8. Oni u kom god sastavu da nastupaju, to bude ovaj, nešto, kad kažem dobro, možda ne uživamo u lepoti te košarke, ali znaju šta rade, mada i oni su doživjeli neke promene tih nekih bitnih igrača, vidjet ćemo. S druge strane, Virtus, i znate moje mišljenje o italijanskoj košarci i moje mišljenje o Virtusu generalno, voleo sam ga. Želeo sam da uspe zbog Teodosića, zbog Markovića koji je igrao tamo i to zbog ljudi koje onako poštujem, ali generalno sama činjenica da je Virtus podbacio u prošloj sezoni, a toliko je najavljivan taj nastup u Evroligi i onda volšebno zanemarena je priča o Evrokupu, pošto nema novih kandidata ko bi ušao, jer po logici stvari i po pravilima koji važe u Evroligi, Virtus ne bi mogao da igra ove godine Evroligu, nego jednostavno... Šta si se nakačio tom Virtusu? Pa kako se ne nakačim, Virtus? Mora da pravdaš, kad uđeš na taj način kroz Evrokup, ti mora budeš tri put bolji, a ne tri put gori. Fenerbahče, Armani, još jedan derbi. Pa u suštini samo mi je čudno što ovaj što je iz... možda bude 8. 9. 10. što će biti na kraju 7. Ne, vidiš... ne. Pobednik 8. 7. ide da igra protiv prvog, pa da, protiv drugog, jest, tako, ima smisla. Jest, dakle, da. Drugi igra sa sedmim, tako je. Onaj ko pobedi između sedmog i osmog automatski tu igra na drugog. Tako, ima smisla. A ovaj koji pobednik i gubitnik ide na prvog. Hvala. Dakle, ovaj što je eventualno bio deseti, mora prvo da pobedi devetog, pa onda mora da pobedi ovog sedmog ili osmog. Tako je. Pa onda ako sve to uradi, ide na prvog. Jeste, da. Znači, baš je... Da, a teo sam još, kad si me pitao za Žalgiris, Brzdeikis koji je otišao je ozbiljan udarac za Žalgiris. Znači, nije baš otišao neki tamo iz 16. garniture, nego čovek iz petorke. Tako da, gde je otišao? Evo, sad ću da nađem. Olimpijako si otišao, to... bre. Pa da, bre. Spao si ovaj jeste, dan. Jeste, Brzdeikis ne pijaš. Tako da to jeste, može da napravi problem, ali opet i dalje su
dovoljno konkurentni da prave probleme. Nisam spao, Kuzma, evo, sam prenosio kaže, tenis. Marko kaže, da, ali Virtus, ima nove dresove. Vidjet ćemo šta je Banki ili Bianchi ili Banki uspeo da uradi za ovih 7 dana koliko je trener. I ja a priori ne navijam za takve timove, samo da znate. Eto ti. Fenerbahče, kad neko pravi takve gluposti sa Sergejom Skariolom, mogu da ga volim ili da ga ne volim, potpuno svejedno, ali jednom košarkaškom jednim košarkaškim ozbiljnim imenom, onda nešto nije u redu. Jeste. I onda ne želim da uspeju, prosto želim. A onda da se nadovežemo na Pefi, što je pričao ovde da nije baš tako tajano. Ok, ako pravite gluposti, pravite ih od početka. Žalgiris i Dobrić, dobru partiju. I još jedan pokušaj da pričamo o meču Fenerbahče Armani. Dakle, Fenerbahče koji je, da kažem, doživao svakakve stvari tokom leta, u smislu da je bilo da će bez neta, late, pa ostao bez neta. Pa da. Dobar. Ajde sad da nastavimo. Smeš da nastavimo sad? Ne, ajde. A fali im pobjeda peta. A, misliš samo na ETA? Samo na ETA. Fali im pobjeda peta. Bez nje bit će šteta. A prošle godine je bila seta. Seta. Da. Iako su bili svima meta. A šta li će uraditi crnogorska zeta? Šta je sad? Iće dalje. Samo da ne bude nekog veta. Biće dobra četa. Ali da deda ispred dvorane šeta. Ujevo. Pa ne, deda šeta ispred dvorane. Ali ovo sad nema smisla, čovjek. Da li imalo smisla kod zete, sami reci. Dobro, dok je tudi spored linije šeta. I gritska sir feta. Samo da mu taj sir ne smeta. Nam bazi sad i akcenat. Kad bi znali da su sve ospremali. Da je tu na telefonima. Molim te, reci nešto. Ima 500 ljudi, čoveče, da pristaviš. Nema, neće da udare like, kažu nervozi zbog Lazarevića. Samo jednu rečenicu za Fenerbahče Armani. Imamo 400 u live-u, kako da imamo 500? ovaj meč nećemo komentarisati. Koji, Fenerbahče? Fenerbahče Armani. Pa rekao si, ostao je bez ovoga, Kalates ostaje do daljnjeg. A Armani sa ovom zbrkom oko Mirotića, znači tako potpuno je, da kažem, onako ne znaš šta da očekuješ. E sad, i Tudis prestao da bude trener Grčke pre 15 dana. Svašta se nešto i dešavalo, Mesina koji to strpljivo čeka, ali... Ovi plaćaju Bjelici milion, ovaj, ne znam se da će... Onda imaš taj ipak neki, možda oni to doživljavaju kao neuspeh i koliko će ovaj čovjek to da plaća, ali činjenica da je Armani prošle godine podbacio. I da u suštini u tih nekoliko sezona ima samo ta jedna kada se pojavi, onda bio na korak od velikog uspeha. Jeste. I prvog mesta, to jest osvajanja trofeja. Ali eto, to je to. Tako da ajde vidimo. Nema nekih igrača na koje smo navikli da gledamo. Doživjeli su promene, jedan otišao u penziju. Je li on igrao u Armani? Jeste. Jeste da tamo igra u Armaniju. A jes malo, ne možda budeš 99% siguran, čak ni 95%. Sjećiš šta smo s onim Davisom, šta s onim Davisom radili? Brandon Davis. U nakazi smo, čovjek. Fali nam u svakom klubu u kojem ne igra. Netom se izvinimo, jedne nedelje. Izvinimo se, molim vas. No, ali Davis je luzio igru. Proveren igra. Proveren igrač na poziciji centra. Davis koji će biti u Valenciji. Kad smo već kod Valencije, Kuzma, ona igra protiv Monaka. Meni je bar mnogo drago zbog Jovića, iskreno ti kažem. Dakle, Jović i Stefan... E, dobio tehničko. Šta su radili učeo? Su pobedili? Jesu. Jesu. Da. Dobio tehničko na klupi. Da, naravno, meni je drago što je ponovo u Euroligi. Volio bih da ga gledam u onom izdanju. Mada, taj tim Tenerifa, izvini, nemam ništa protiv. Nemojte pogrešno me shvatite, ali kad vidim onog Huertasa koji ima 40 kusur godine, kad vidim da su potpisali Ristića, a da očekuje njega, ne znam šta, sad će on u kombinaciji sa Žermadinijem da bude neki centar, mislim da su se malo previše zaletali, tako da me ne čudi što Valencija je dobila taj meč. Primaju po 100, dali mi je Unikaha 100 i kusur poena, juče od Valencije za malo da su primili 100, ne igraju odmah. Pa ne znam ko će to odigrati. Da, ali vidio da u Valenciji im jedino Mumbru, malo misterija. I prošle godine i ove, međutim, ajde, oni hoće nešto da izguraju, vidjet ćemo šta će. I čudne su mi uvek ambicije Valencije. Oni su pre 3 meseca bili na korak od toga da igraju Evrokup, je li tako? Jeste, zavarali su nas prošle godine, sveće kao Valencija 7. 6. i kao uvod, treba Valenciju ozbiljno shvatiti oni. O, ništa. Pa to. Kanalčin. A onda odjavljuju kao neće zbog renoviranja dvorane, odjednom verovatno ih neko zamolio, rekao nema kopa, ajde vi, onda oni kao ajde. Ja mislim će opet se muvio oko tog nekog osmog play-ina, možda to je neki maksimalan domet, ne deluje mi kao nešto bolje. Prešli smo 500 lajkova, ali ajde da završimo šove utakmice, sad u inat vama.
Kad dođemo do 6. lajka, imaćemo već spreman free bet u vezi fantazija u čast našeg Marka koji je do pre nekoliko minuta bio tu, pa je morao da ide. Kuzma, ostavljamo ovaj najbitniji meč za kraj, ali ajde prvo da prokomentarišemo šta je? Ajde. Da prokomentarišemo duel Baskonije i Reala. Ja sam toliko razočaran Baskonijom juče, zato što ne znam šta se desilo u onom meču gde ih je Mursija razvalila. Mursija je dobar tim, nemam ništa protiv, ali Baskonija tu nije delovala kao Euroligaš, šta više. I sada dobiju priliku da igraju protiv Reala, a znaš da oni tradicionalno igraju dobro protiv Reala. Igraju na svom terenu i čak možda jeste opravdanje, u smislu da se možda malo čuvali za taj meč. Ekipa koja je doživjela mnogo promjena i ne znam, je li bi ti iznenadilo recimo da Baskonija dobije Reala sada u prvom kolu? Na svom terenu? Da. Bi, ja? Na svom terenu? Na svom terenu. Na svom terenu ne bi. Da. Naša atmosfera, ne bi, ovo, ono, jurnjava. Navijamo za Vanju, Vanja je u sastavu. Navijamo za Vanju, da, igrao je juče. Ovaj, ajde da vidimo kako će to izgleda, ali ovaj, Baskonija je dobila posljednja 4 meča protiv Reala. Pa da, sva 4 meča da, su dobro da, prošli. Da. Dva u OCB-u i dva u Euroleague. Da, to ću kažem. Sad sam teo da kažem tu da je tu mnogo ovaj, susreta tih španskih klubova međusobnih, da je to jedan onako poseban ovaj, izazov i svako pokušava da te skine kad god može, gde god može. Da ti smeta? Ne. Što ima toliko Španaca, ne. A jedan od pa tih timova i Valencija. Ne, realno jesu dobro. Pa, znaš šta, Valencija ili Unikaha, to ti je, znaš, sad, ovako ili onako. Dođi isto, da. Ovaj, naravno, volio bi da su ruski timovi tu, ali vidi, ovi vratili, UEFA vratila ruske klince. Čoveče, kakva? Šizofrenija. Ne znam s čime se poredi, majke. Tako da, teško da će se košarkaši vratiti u skorijem periodu. A mislim da neka odluka o CSKA mora se odnese, da se donese, pa vidjet ćemo. I za kraj... U svakom slučaju ne bi me čudilo da Baskonija pobedi, baš zbog te tradicije i očigledno da nešto ne leži, jer vidi, koliko god ti da promeniš neke igrače, sistem igre, nije se promenio Tavares. Mada kako je igrao za svoju zemlju, možda yes. Možda promene njegov pristup igri, ali Baskonija ima veliki motiv, želju i ajde vidimo, bit će to jedan od derbija sigurno. Najveći derbi je Panathinaikos Olympiakos u ovakvim uslovima, da. Dakle, samo da ne bude nekog prekida da se ovi urazume jedni i drugi i to će zaista biti spektakl. Kuzma Olympiakos kao vice šampion Evrope koji je bio bliži tom trofeju od Reala da, tokom svakako, većeg dela meča svakako. I Panathinaikos koji ulazi kao jedan od glavnih favorita za osvajanje Euroligije, niko ne zna zašto. Ataman i milion pojačanja, meni oni nisu među u krugu ono, najjačih favorita i vidjet ćemo kako će igrati pre svega s Lukas, ali bit će mnogo zanimljivih stvari u vezi tog meča. Mnogo zanimljivih stvari, tako je, vidjet ćemo ovaj... A s kim igra Fenerbahče? Ne, s kim igra Barcelona? Barcelona igra sa Efesom. Jesi otišao negdje? Da, potpuno sam. Vidi, bit će interesantna sledeća stvar. Lukas je apsolutno u centru pažnje i svaki kontakt s loptom će vjerojatno padati granate i šta god sve. Pa neće, pa na triku si igra kod kući. Tako. A onda neće padati granate. Da. Onda će svaki promašaj da pada granate. Da, dobro. Vidjet ćemo kako će da izgleda, iako je veliki izazov pred Panathinaikosom, ukombinovati to sve, a kažem, nekako mi je u jednom sistemu u kojem je bilo jako malo promjena, u kojem je vladao Ataman, dolazi sad na jedno potpuno novo tle za njega i vidjet ćemo kako će da izgleda. Zaista nemam nikakav razmišljenje, osim što se radi o velikom broju dobrih igrača, kako će to izgledati i da li će on uspeti da sprovede svoj neki sistem na koji je navikao u ovako kratkom periodu, sa ovako ipak ludim glavama i nekim svojim načinima igranja. Vidi, Vildosu teško da će moći da ukroti, on čovjek uživa u nekim svojim elementima, to smo gledali i verovatno trpeli svi neke njegove izlive ludila. A ovde će to dođe do verovatno do još da bude izraženije. Tako da ajde da vidimo, biće interesantno i treba pratiti Panathinaikos, ali nemam simpatije. Nemam simpatije zbog tog prelaska s Lukasa u Panathinaikos, koji smatram potpuno besmislenim. Menjaš deo grada u kojem ćeš da živiš, čovječe, to tamo nije zajebancija. Ti stvarno moraš živjeti. Mislim da je već bilo takva situacija da znaju da imaju možda neko, ne baš ono klasično obezbeđenje, ali da jednostavno su upućeni. To znam, da, ali nema razloga. Slažem se, potpuno se slažem. Toliko ima lepog života u drugim zemljama. Posebno on koji je delovao kao jedan tip koji donosi razumne odluke. Tako je.
na terenu i van terenu. To i da vidimo kako će uopšte izgledati Ataman, to će biti interesantno. Kako će fizički izgledati posle ovog leta, koliko će Tenaj biti na Atamanu. Kuzma, ja kažem meč, ti kažeš ko pobeđuje. Zvezda, Asvel. Zvezda. Makavi, Partizan. Znaš, kao prvo mora psihološki test na Partizan. Aj, čik recim Makabiju. Ne, rekao sam, veća šansa daje Makabiju, ali stvarno se nadam da Partizan u pusti ovom... Čemu se nadeš sad? Ovde ljudi ovo beleže kao kladionicu. Da. Barcelona, Efes. Samo beleže. Barcelona. Bayern Alba. Bayern. Virtu, Žalgiris. Žalgiris. Fenerbahče, Armani. Fenerbahče. Panathinaikos, Olympiakos. Olympiakos. Baskonija, Unikaha. Da vidim samo da li pratiš. Baskonija, Real. Baskonija. Valencia, Monaco. Monaco. Dobro. Sada dolazimo do prvog free beta neko šarkaškog, ljudi, cepajte, tačnije Kuzma postavlja. Za filmofile, ali one starije, ne možete da se pohvalite da ste gledali taj film ako nemate određeni broj godina. Šansa za nekoga ko se kladi amator je kao ja. Iz kog filma je rečenica Is it safe? Neki porno film, a? Da. Dakle, on pita, a čovjek odgovara jeste. Toliko je bezbedno da bezbednije ne može da bude. Koji je film u pitanju? Volim moje free betove gde ni ja ne znam koji je odgovor. Iz kog filma je Is it safe? Marathon Man. Ko je to je? Savo legenda. Savo legenda? Savo. Savo? Da. Samo legenda ili Savo? Samo Savo. Samo Savo. Bravo Savo. Samo Savo. Šalješ samo Savo na lukekuzme@gmail.com. Lawrence Olivier i Dustin Hoffman. Koja je? 1617. I kaže, is it safe? A ovaj kaže, ne znam o čemu pričati. Si gledao, sećaš film? Da, se sećam. Prvo što nisam gledao. Is it safe? Ne možeš tati šta mu radi. To pogledaj film. Ne možeš tati kako ga muči. On kaže, ne znam o čemu pričati. Ovaj ga pogleda i kaže, pitan još jednom, is it safe? On kaže, jeste. Znaš koliko je bezbedno? Toliko je bezbedno. Samo prestane me mučiš. A što, kako si toga setio? Nešto mi prošlo kroz glavu, prošli podcast. Si gledao skoro? Prošli nisam gledao skoro, prošli podcast, pamtio sam do sada, da. Ajde, dođemo do 600. lajka. Ali legendaran je film, ko nije gledao? Kako nisi gledao? Ma nisam gledao, te radim po cijel dan tenis. Ma šta radiš, bre? I večeras gledaš tamo. Hoću, pre tenisa sad, neću da spavam. 600. lajk nam donosi drugi free bet koji će biti u vezi Luke Kuzma Fantazije. Sada odgovaramo na vaša košarkaška pitanja. Dakle, imamo segment kada odgovaramo na košarkaška pitanja, kada odgovaramo na nekošarkaška. Dakle, ostavite ova nekošarkaška za kasnije. Za pola jedan. Ako uzmem ja jedno košarkaško, dok neka nova pitanja, ovo pravilo sa ubacivanjem lopte brzo kao u stara dobra vremena, što bi ti rekao, da li bi to uveo i u Euroligu? Da, ili misliš da je samo... Da prevari neko nekoga. Voliš kad varaju na terenu. Volim, zato što je koliko mozak radi. Da. To je stvar brzina. Dobro, mislim da bi se brzo navikli. Ne bi svi, vidjet ćeš. Nekome će trebati godinu dana, znaš, yes. Da je sudio ovako loptu. A ono, svi u publici, ne bre, trči. Ko je stari, Dustin Hoffman ili Kuzma? Pa ja mislim da je Dustin Hoffman, imamo 4 decenije. Ja sam malo stariji od Lawrence Olivia, ali Dustin Hoffman je malo stariji od mene. Kakav film, čoveč, nisi gledao. Gledao sam, lažem te. Sad ti je, sad ćemo da pričamo. Čim završimo, pričamo o tome. E, pitat ću ti baš. Tebe je sad ovo pitanje bilo pitanje u vezi Partizana. Kako to je? Banova neko. Pitao u vezi Partizana i odmah banova. Odmah. Pa Savo Grbić, ja te pitan koji je Savo. Ne, evo ga. Luka komentar Lillard kod Janisa u Milwaukee. O tome smo pričali na početku meča, ali zaista mislim da će biti interesantnija liga. Žao mi zbog Portlanda, pošto su ostali bez Nurkića i bez Lillarda, što prave ko zna šta, ne računaju na Jrua Holidaya, tako da se ovaj definitivno okreće ovim mladim igračima. Biće mi interesantno da vidim gde će Dru završiti, nekako bi bilo lepo da ga vidimo u Filadelfiji, tako da, ne znam, volio bih recimo Drua da vidim u Denveru, da i oni probaju da se pojačaju, ne samo da se pojačavaju druge, da oni budu u fazonu, sad ćemo mi da se vratimo. Da se vratimo ovom starom. Ko je bolji šuter, Luka ili Kuzma? Luka. Kuzma. Komentar na challenge u ABA ligi. Hi, dva challenge-a, ali ti se priznaje challenge-a koga pogodiš. Havarija. Ne podržavaš. Challenge, prihvata se. Znači imam još dva. Challenge, prihvata se. Opa, još dva. To je ono što sam ja tražio. Pa kako onda imaš dva? Zašto imaš dva? Kako može da ima dva ako imaš
to znači da u nedogled može negativna. Da traje. Ma, daj bre, čoveče, batalite bre teniske fore. Jebote. Kome dajete treće mesto u ABA ligi? Studentski centar, kako sam morao da ti sečem ovde da ne bi otišao slažim do 22:30. Kakav je Grimao trener? Pa meni je iskreno da vam kažem, draže kada se okrenu domaćem treneru, pritom ako se ne vjerujem Kataloncu, bivšem igraču od koga ne očekuješ mnogo, nego stranom treneru koji je jednako mlad, a od koga očekuješ sve odmah. Dakle, to sa Jaskevićusem nije prošlo, ovde sada bar neće biti toliki pritisak. Kako će Teo da igra odbranu? Dobro će da igra odbranu. Luka, koji bi centar mogao... Samo nemojte zamišljati Teo kako juri playmakera, tu ga nećete vidjeti. Kao što ga nikad niste videli. Kao što ga nikad niste videli. 19 godina. Teo se fenomenalno sakrije, prikrije se, čuva najslabije u karijeru koju uvijek ima u bilo kojoj ekipi, zalepi se ko flaster i drži ga i zna da igra iskusno i zna da se postavi i nemojte brinuti. Igra odbranu kao što igra napad, glavom, što je uvijek ovaj, dobro. Tako smo. Tako je. Ne slažeš se. Tako je, koristi samo glavu, tako je. Prokomentarište novo pravilo u ABA ligi za dva challenge, to smo već prokomentarisali malo pre. Luka, koliko misliš da je realno da Denver obrani titulu posle svih ovih tradeova i pojačanja? Ma ja mislim da oni opet gledaju sebe. Dakle, ja bih volio da vidim Jrue Holidaya, ali oni su to, se prošetali kroz playoff i ne vjerujem da uopšte prate ovo, posebno Jokić. Tako da vidjet ćemo. Šta očekujete od Pjanđanija? Pa ja bih volio da nas iznenadi da postane ono najbolji trener ABA lige, ali se plašim da, to, da se to neće desiti. Da li Kuzma zna da je grad Charleroi proglašen u dva ozbiljna istraživanja za treći najopasniji grad u Evropi, iza Marseja i Birminghama? Najopasniji. A kažu svi za tu Charleroi da je smrtno dosadna mrtva. Najružniji, izabranjen za najružniji grad. Ne znam da je, da je najopasniji. Ali jesi znao da je najopasniji? Nisi? Ne, nisam. Te ožiljke što imaš po sebi, to je i Charleroi, jel? To pa uglavnom, znaš. No. Kad ješ na treni. Ali da vidiš kako ne izgledaju oni, vidiš kako oni ne izgledaju više. Ko pored Zvezde i Partizana ide još na F4 studentski centar i CDVT Olimpija. Kuzma, ko je još na F4? Ma ne znam, prerano je za to. Koliko će da traje utakmice po 3 sata? Pa da, 3 sata, tako je. Cepaj, 3 sata, idemo. Šta očekujete od Vase Micića u sledećoj sezoni? Jep. Daj Bož da igra. Da, da, neka igra. Samo da je minuta. Dobro, da. Ja, neko te pita za Nerlens Noel. Nalas Noel, ozbiljno nekada centar. Evo, dušim da sluša. Za ovo, ja koliko sam čuo da nije toliko realno uopšte to što se priča da, je, da se povezuje sa Partizanom, ali mislim da je u sličnoj situaciji kao Kaminski odlično je ušao u NBA ligu i onda krenuo sve niže i niže i onda je bio jedno vreme ono 10 dana ugovora tamo, vamo, pa ovi zainteresovani nekako, mislim da je za njega bila posljednja opcija da ode u Evropu zato što ga više u NBA ligi niko neće. A onda kada dolazi takav igrač, pitanje je koliko može, ali kada je došao u ligu, sećamo ga sezonu perioda iz File, bio je zaista ozbiljan. Marko Mladenović kaže, mislio sam na F4 Euroligije, pa pored Partizana i Zvezde, za mene su tu u Euroligiji sigurno Olimpijakos i, boga mi, Kuzma. Ma rano je, ne mogu da pričam o tome. Nisam ih još evo ja ću. Olimpijakos i... Ne, može Efes, ne vrem u Fenerbahče. Pa, real. I pitajte da li dolazi Bismarck Biyombo. Pa, iza njega sam čuo i on isto, čovjek, bre, čovjek je toliko, kad sam ja bio u NBA, kad sam bio u NBA League, kad sam bio u Americi, on je 2020. bio na nekom potpunom izdisaju, dakle, niko nije hteo ništa. Pa, naravno da nije. Što da ne? Hajde ti. Hajde. Pa, kaže da tebe pita da mu čestaš. Ajde, ovaj, ne radimo ovo često, ali Uroš Milović je naš 13-godišnji ovaj, gledalac i danas mu je rođen, pa da mu čestitamo rođen, svi zajedno, srećan rođen, Uroše, i sve najbolje, da porasteš veliki i da nastaviš da pratiš podcast. Pevat ćemo sada pesmicu, ali ja ću na operski način. Doće Luka, daj dresu, da, da. Doće Luka ti otpe. Ide dok držim dres ovako. I operu pošto. Od kojeg počanja Zvezde najviše očekujete? Ja, verovali ili ne, od Tobija. Kuzma, ti, Gidri, ti sigurno. Ne, ne, Tobi mi je sasvim okej da očekujem nešto od njega. Mada očekujem od Jaga najviše. Koje počanje biste volili da vidite u Partizanu? Pa meni zaista ovo kod Dragića je bilo interesantno, ali koliko sam posljednje čuo, nije baš nešto ostvarivo. I ostaće, naravno, žal da vidimo kako bi to izgledalo sa Mirotićem. Ne znam, najmanja, dobro. Čim sam, dobro. Čekaj, ima ukupno dva challenge. Ne dva, nego kaže ukoliko challenge bude uspešan, treneri će imati pravo da ga ponovo pa koriste. Pa to je onda kao... Je li to samo ili ima i druga stvar? Da, jebeš ga, ja sam čuo ono. Ja ne znam šta nam rade ovaj. Gde i šta radi Bane Đekić? Ne znam, možda igram u Makedoniji negdje, mislim da igram u Makedoniji.
Za koga očekujete da će biti najveće iznenađenje u Euroligi ove sezone, a ko najveće razočarenje? Panathinaikos najveće razočarenje, a najveće iznenađenje može tim Valencije. Da, moguće. Kad će Radonjev podcast? Ne znam, vidio sam ga iz kola pre neki dan na Doriću. Tu, dobro, da. Vidio sam ga juče. Pa, sad ćemo ga zovem. Da li mislite da će i Zvezda i Partizan menjati roster do nove godine? Mislim da hoće. Kuzma, misliš da hoće? Da će menjati i Partizan dodatno neće, nešto? Ne, da će dovesti nekoga. Da, da će menjati, neće. Da će dovesti nekoga, da. Pa zar nije to automat, zar nisu to mislili kada su pitali, ne? Možda misle da menjaju igrače. Da li će dovesti nekoga? Ajde, kažemo da, da mislimo da će dovesti nekoga. Ti jo, voli kod nas u podcaste. Ja, poziva Kuzma Deja u 23-21. Ovo je naravno gleda. I ajde sada da vidimo kada ćemo da stignemo do tog 600. lajka, pa da onda pređemo na pitanja koja nisu košarkaška. Prošli put smo imali ono ili-ili i bilo je prilično interesantno. Nama. Tako da, bilo je svima interesantno. Vama koji postavljate pitanja i nama. Dakle, neki na 20-ak u toj grupi. Ajde da ispucamo ovaj free bet koji je iz fantazija. Vidim da si raspoložen čas, ima neki poseban razlog. Kako da nema? Dakle, pitanje za drugi free bet. Koji reprezentativci Srbije, nekadašnji ili sadašnji, su u sastavu Luke i Kuzme tima u Euroligi? Četiri igrača. Četiri igrača koji su reprezentativci, bili nekada Srbije, a u sastavi su Luka i Kuzma tima. Eto, malo da ispromovišemo i Luka i Kuzma. Sada samo četiri treba pogoditi. Da. E sad gledaj. A škak ljudi ovo da odgovore? Nikad. Pa to da sam Milutinov, si... Abramović, Lučić, Kalinić. Milutinov, kažemo, Abramović. Da kažemo nije. Mateja Babić. Bravo, Mateja. Jeste. Jeste. Stvarno? Milutinov, Aleksa, Kalinić, a nije Lučić. Pa ja, nije Lučić. Izvini. Nije, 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 a Mateja nije. Gutno si jednog. I sad znaju da nije Lučić. A znaju da ova trojica jesu. Kakvo pitanje. I moj Is it safe nije bio dobar. Što dobro je toliko Lučić? Evo ga, Kalinić, Milutinov, Lazić, Avram. Vladimir Darić. Vladimir je tačno, je. Vladimir Darić, ovo je prvi put da imamo čoveka. Sad će Vladimir da napiše. Vladimir, javi se na Instagram. Da, sad vam kaže, prebacite nekom, ako možete kupite nekom nešto drugo. Vladimir, na Instagram pišeš Luka i Kuzma, svoj ID i ime i prezime na koga glasi taj nalog, a ne kao što mi neko pošalje svoje ime, ali tuđi nalog. Luka, ako može mišljenje o tome, da li je problem kod Anakina bio taj što je sila u njemu bila previše jaka, a on je bio treniran na vreme? Ha? Ha? 675. Već put. Već mi je napisao, pa da. I, što misliš ti? Mislim da jeste. Ljudi, ajdemo na neko šarkaške pitanje. Kuzma, jesi spreman? Spreman. Dakle, neko šarkaška pitanja. Ko bi pobedio u okršaju, Clint Eastwood ili John Wayne? Clint Eastwood. Obrazloži, molim te sad, za ove naše ljubitelje vestern. Zašto Clint Eastwood? Da. Pa strado nekad. John Wayne, koji John je čovjek... John Wayne, bre, gine čovjek, bre, stano, bre, nešto. I drugo, Clint Eastwood ima ono metalno. Ispod ponča. Sećaš se? Sećam se. Eto. I drugo, faca je već, ovaj bi bio nekako blenta. Kada će gostovati Milenko Topić? Kad reši. Samo treba da reši. Da, kad reši to som. Brkovi ili brada? Brada. Undertaker ili Sina? Undertaker. Šta je to? Su neke rovače? WWE, da. Znaš kad uradi Undertaker, ono s očima, ne znaš? Ovako. Undertaker? Daj krupan kada na mene. To ne i glavonja, ćelovi. Nema ćelo, ima dugu crnu kosu u onom... Ono kad se ošišu. U onom kupaćem iz jednog dela. Ne znam ko je to. Ko je najpoznatija osoba u vašim kontaktima? To su ovi sad pričali, ili tako? Koji? Pa to je danas Media Day pitanje, pa jedni druge pitaju. Da, tako? Pa je Jago imao odgovor Neymar, a Gedraitis imao odgovor koji je malo začuđujući. Valančiunas ili Sabonis? I onda sam samo pomislio, valjda je ovaj mlađi Sabonis, pošto ne znam kako bi poredio. Ja kad imao Sabonisa, Arvidasa, bio bi verovatno najpoznatiji. Koji mi je najpoznatiji kontakt? Da, da, ima mnogo. Boga mi imam ja. Pa sad vidite. Game of Thrones ili Gospodari prstenova? Nikad nisam gledao Game of Thrones. Ajde, molim te, stavi pol za naše ljubitelje serija. Dakle, koja vam je omiljena serija? Koja mislite da je najbolja serija svih vremena? Game of Thrones, Sopranos, Breaking Bad i The Wire. Možeš na srpskom.
Dakle, Igra prestola, Soprano, Breaking Bad, kako se na srpskom, ne znam, Breaking Bad. Polomljen krevet. Da. I Žica. Pa da vidimo šta kažete. Randy Orton ili John Cena? Rekao sam da me Randy Orton pljuno jednom, pljuno prema meni u areni. Ali slučajno izvinio se. I ja ko neka cava, znači nisam smeo da odgovorim, da budem u sklopu programa i gledam tu sa onom trakom na glavi što sam otišao, sam glumio mentola sa mojim drugom Borkitom. Borki, javi se ako gledaš. Kuzme, si spreman dalje? Kako da nisam? Doppler ili Najvan? Doppler. Neandertalac kada ugane zglob kaže uga-nuga. Bio već vic. Teleći glavu u škemberu ili škembići, ti to bolje znaš. Ne znam šta je to uopšte. Nikad probao. Od takvih naziva umirem. Bez probanja. Evo ga, Aleksandar Pešić kralj. Luka, nemoj da postavimo ovako glupa pitanja. Soprano. Tako je. Da li vam je teže? Dobro, ovo je sad ovo. Već sa Anakinom. Dakle, vratit će se Rode ili Crni gruja? Crna guja. Black Heather je ozbiljno odnese. To jest, to jest. Ali vratit će se Rode. Dobro. Kod mene najpoznatiji kontakt moja žena. Nekako nju najbolje poznajem. Vađenje krvi ili vađenje zuba? Kako ideš kod zubara, Kuzma? Ti je okej? Okay? Mhm. Latrell, Sprivel ili voliš Džerbijak? Pa Sprivel. Sprivel. Znaš Džerbijak? Sećaš ga se? Zato Sprivel. Mišljenje koliko mogu se vidjeti budućnost u Eurokupu, vraćamo se malo na košarkaška pitanja. To je neko košarkaško pitanje. Da. Pa mogu. Morgan Freeman ili Denzel Washington? I to je teško. Mada ovo ima... Mada ovo ima... Ovo, malo je kasno krenuo, znaš. Morgan. Vozeći gospođu Daisy. Ja mislim da mu je to prvi ozbiljan film. Ali ti prosto ne bi verovao gde je Samuel L. Jackson glumio. Čoveč, kad ti pogledaš njegove filmove. Pa to je ludilo. Samo ga nismo prepoznavali nikako. Pre neki dan sam... Što sam rekao Samuel L. Jackson? Denzel i majstor. Pa dobro, Samuel L. Jackson, tako na njega si mislio. Ne. Nego? Oni su rekli Denzel Washington ili Morgan Freeman. A ja sam obacio Samuel. Ali si za Samuela mislio gde je glumio pre nego što je bio Petrčkim pričama i onom. A Filadelfija, mislim da je Denzelov prvi film. Ja mislim da je glumio nekog... Pa glumio je nekog, ali prvi film. Prvi film, ne film. Ne prvi neki film, nego prvi film. Šta stavljate u prilog od, u pljeskavicu? Mada ovaj je Razer. Ne Razer, kako se zove ovo sada, ovo što ima? Equalizer. Treći da se izlazi. Dobar je. Dopada ti se, tako dopada sebe vidiš, onako da imaš ja 100 godine i da, 100 godine ide da samo se rešaš. Samo odmerim, pogledam, op, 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 i ništa ne uradim. Spaje ili Jare, Kuzma? Nisam je nikad gledao. Beli ili crni krem, ovo je dobro pitanje. Beli. A svima nam je beli. Pa da. Japstam ili Fernando Couto? Japstam. Kakva, kakva, kakva glava. Da li ste igli Football Manager? Uvek. Sigurno? Stvarno? Dobro, zezaš. Ne bre. Stvarno? Kad izaš ono? Uvek sam igrao Football Manager kad postoji. Još na Atariju 500 imaš ovako tabelu kao da si pisao, kao da si pisao u Excelu i onda ovako pritisneš dugme i kao nešto se desi i onda ti gledaš ovako ide minuti, nemaš nikakav uticaj na igru, ne možeš ništa da promeniš i on izađe 1-0 i ti kažeš znao sam. Aleksandar Pešić kaže u Soprano se ne zna ko bolje glumi, da li pa Pip od Christopher ili Tony Soprano. Znaš kada je Tony Soprano ubio Christophera Moltisantija da su stizale pretnje Jamesu Gandolfiniju kako će ne znam šta da mu urede, a ovom Michaelu Imperioliju su slali cveće, ono kao žao nam je što više nisi među živima, ne znam, on čovjek bio začuđen, kaže ljudi šta nam je, kao stizale na adresu, ono kao telegram i saučešće. Ne, sad ću ja počnem pričati o nekoj seriji koju samo ja gledam. Je li jedete Nutellu? Jedemo. Kuzma, kad te piti ono palačinka, Nutella ili krem? Znaš ti kako je pakovanje bilo Kinder Lade, čoveče? Kako ne, sećam se. A, sećaš? Pa dobro, Kinder Lada, onaj beli krem Kinder Lade, ne mislim da nikad više ne nikad može više. Se... Znači, Kinder Lada je bila u maloj, onoj kao kanisteru za mleko. Jeste. I onda otvoriš ovako crveno flups, a onda onaj papirić, huć. Huć. Što bi rekao, kaže Joey, kaže two fingers Nutella. Šta je to? Kako je to nestalo, kakav je to slatkiš bio, jevote. Pa i sad ovo pitanje. Koji ID i lozinka za privatnu ligu Luki i Kuzme u ABA Fantasy? Nemojte, ljudi, stalno to kačem, nemojte, ko Boga vas molim da... Imate sve na Luka i Kuzma Fantasy.
Brad pogrešna Pitt adresa. Ili DiCaprio? Baš teško pitanje. Ba DiCaprio. Ba DiCaprio, kako? Brad Pitt je sve super, ali ima filmove da ne glumi ništa. A ovaj je majstor. Mišljenje o Stepinu Vajetu. Ja sam odrastao jedeći u Stepinu Vajetu. Dakle, kod mene u kraju. Užice, Maraton, Stepin Vajet. Jedno vreme bio DAF. Šta pa znači Stepin Vajet? Pa mislim da ima veze sa Vojvodom Stepom, pošto je na početku pa je Vajet? Stepe. Vajet? Vajet Erpi. Ne piče gluposti. Šta tu imaš? Moro da ima nešto znači. Stepin Vajet Erp. To mu zvuči ne negdje. Stepe Stepanović. Ali Stepin Vajet. Pa Vajta neki Gandje, nešto. Znaš šta je Vajet? Ali Vajet Erp. Moguće, moguće da je taj neki obor Tora ili tako nešto. Star Wars ili Star Trek, Kuzma? Mezer oštelj ili pečenje? Čuli ste odgovor. Kuzma, da li znaš gde je Vojkan Benčić? Ti slovo na odgovor je neko pitanje. Kako ne znam, u Dublinu. Ili možda ne baš u Dublinu, ali... ali tu negde pored. Ali u Irskoj. Belo ili crveno vino? Omanja drvena kućica bez prozora. Ajde ti. Lepo ti je rekao čovjek. Čačansko pečenje ili leskovački roštilj? I jedno i drugo je dobro. Pričao sam o centru Partizana, pričali smo, ali ovo, Vujanić ili Rakočević, to je interesantno. Pa s jednim sam igrao, s drugim nisam. Osmansko ili Austro-Ugarsko carstvo? Sad sam se već zajebavio. Austro-Ugarsko. Koja, pazi, ovo je jako interesantno. Koja grafika za prikazivanje rezultata u Euroligi vam je bila najbolja? Ona prva je bila mnogo bolja, ova druga, ona... Pa meni su ona... grafiku. Ne grafiku, mislim da pitaju brez za sajt. Za sajt? To je negledljivo, pa si lud, ona ono prva, drugo. Pa kakvi. To je samo Ilija znao da nađe stariji onaj izgled, znaš? Jeste, jeste, jeste. Jedno je vreme bila mogućnost neko da ga povijek. Neko je poslao link. Jevo te čoveč, on ništa ne vidiš. Pazi ovo, najbolja serija Breaking Bad, pa onda GOT, odnosno Game of Thrones, pa Sopranos, pa Wire. Katastrof, nešto mladi ljudi. Potpuni haos, da. Dizel ili benzin? Dizel. Ajmo, idemo. Da idemo. Pa idemo kući, čovječ. Pa jesi htio da pričaš? Nisam. Bata ili Nikola Simić? Eš. Teško. Kobe ili LeBron? Kobe. Kobe, sigurno. Za Kuzmu Beočin ili Beočin selo? Beočin selo? Beočin. Beočin selo. Ili Karataš. Pa jesi sadao Šapić ili Udovičić? Ali vidimo zanimljivo. Sega ili Nintendo? Nintendo. Uf, kako sam volio Nintendo. I to ne 64, nego on Nintendo stari, što se otvori, pa guneš. Ne on Nintendo koji je od ozgoj. Segu sam imao, Nintendo nisam. Nesta ili Maldini, mrtva trka? Maldini ja sam više gledao. Pazi ovo pitanje, Granddad ili Uncle Albert? Meni je prvi onaj deka iz Mučki bio mnogo bolji. A obožavam Alberta, pa možete misliti koliko mi je ovaj bio dobar. Ha? Reci, dobro. Dinastija ili Dallas? Dinastija. Danilović ili Đorđević? Ta genijalnost u dinastiji, kada Kristal u sezoni te 83. godine kaže Blake, nemoj posle bude dva loša ubiše Miloš, čoveč. Ja gledam to i izgovaram tu bed Miloš dedi. Mislim da je tu nastala ta, ali nemam dokaz za to. Dva loša potreban ubiše Miloša, kaže Kristal Blake-u, jebote. A tamo se više nije znalo ko je kome otac, ko je kome sin, svi su nekome vandrači. Genijalno. To je bilo preteča i danas ono... Kakva sapunica, kakve gluposti. Šta smo mi gledali, čoveče? Ronaldinho ili Ronaldo? Znaš ti koja pomama bila, kaže, koga će Kristal da izabere, koga će Kristal da izabere da glumi njenu bebu? I godinu dana tražili dete, kao, znaš. Nisi šizofreniju. Koja odgovara čemu jebate? Je li živa Lynn Evans? Jeste, živa je. A ovaj Carrington je umro, da. A ova izgleda bolje, ova. John Collins. Da, izgleda bolje nego onda. Lik iz Mokom Šiluka je navodno operisao John Collins. Vjerojatno učestvo u jednoj od njenih 700 operacija. Da. Pa i sad ovo, koji lik iz prijatelja najbolje opisuje vaše osobine? Kod mene Chandler, zašto znam da ću završiti kod Chandler? Onaka, 100% Chandler. Da na ulici kažu, ovaj je nekad bio u onom podcastu. 100%, sarkazam. Ne možemo bez toga. Scorsese ili Nolan? Pa i Nolan je teško za, da ga shvatimo, Scorsese. Pa i sad ovo, Kuzma, jesi spreman? Ja, uvek. Ali na to Beatles nisam. Ili Stones? Ne možeš, to ne možeš se odvojiti. Eto vidiš, rekao sam ti, rekao sam ti da budeš spreman. Ne možeš. Za jedan period života Beatlesi, pa onda Stonesi, pa onda kad sabereš sve, to bilo jako dobro. Jako dobra muzika, iako, ako me sad pitaš šta više povušim, Stonesi. GTI San Andreas ili GTI 5? San Andreas. Stvarno igraš to? Igro. Prešao. Nemoj zaista. Otpala mi oči. U životu nisam pipnuo. I nisam prešao onu glupu misiju
u areni, NASCAR, trke, nema šanse. Treba da ostaneš čitav, a voziš nenormalnom brzinom i lomiš se. I izgorim uvek. I nikad nisam shvatio kako je. Sad... Sva kola sam ukrao, sve sam ih našao, sve sam pobio, sve sam, ušao sam u Haciendu, Roko tamo, to je iz Hardface-a uređeno, ako govorimo o tom istom. Slab sam sa imenima, ne znam da li znate. Luka, jesi gledao Boardwalk Empire? Jesam, ali nije na nivou ni približno Sopranosa, jako mi nije žao što sam odgledao. Pa i sad ovo. Pazim. Gde se šišete? Sad će da me prekine, pošto ne može da dočeka da kaže za svog, ja svog frizeru Skender Begoj. Ja ne govorim ništa. Skender Begoj, ja ću da kažem. Ja sam se šišao blizu sport kluba u salonu Perte, međutim sada je otišao Dule, ovaj, pa sam onda posljednji put se šišao kod drugarovog drugara. Ne znaš kako se zove. Šurda. Šurda, mislim da je kod Šurda. Šurda na Dorčulu? Da. Samo su prešli iz lokala, prešli su iz ove... Tamo ćemo na Gundulićem vencu. Ne, sad su otišli ispod dole. Nisu više. Da. Eto više kako neću. Dule Brica i u Skender Begoj. Pozdrav Dule, znam da gledaš. Eto više. Najbolji Batman. Znam da spavaš. Najbolji Batman? Da. Christian Bale. Mada ne znam zašto ovako priča i šta mu daje taj glas. Koliko čovjek ima snage u ovim godinama u polonoći, nevjerojatno. A? Najgori Batman je onaj sa Schwarzeneggerom, kuku lele. Iako je odličan ovaj ne Christopher, nego ovaj, kako zove? Christopher Bale. Kako se zove čovjek? Kako zove Gandhi? Ben Affleck. Ne, pre njega. Michael Keaton. Ovo je što igra letećeg čoveka, što igra... Michael Keaton, da, Michael Keaton. Ne, da mi čovjek da joj kaže. Dobar, dobar, on ima dobar glas. Da li ste gledali seriju Spartak? Kuzma, čovjek od kulture, istina. Za Kuzmu, Toni Cetinski ili Petar Graša? Muzika za babe. Pa vam ličim na babu. Notorious ili Tupac? Ali Džiboni je tu najbolji. I Džiboni ima samo jedan zajeb u životu, što mu je prvi album nenormalno dobar. Eto ti. I ne možeš ga postigni da, više nikad. Ne možeš, ne možeš. Pa sve su ono kopije, kopije samog sebe. Tako je. Luka ima remake filma White Man Can't Jump. Video sam onaj... trailer i poraćilo mi se u toj kombinaciji modernog sveta i ovoga. Ono je neka parodija, komedija, ne znam šta je ono. Ovo je bila ozbiljna, ozbiljna priča. Najbolja hala u SFRJ, ovo je interesantno. Pionir. Šta je starije, jaje ili koka? E, to ćemo da malo kasnije odgovorim. To ćemo oko jedan. Luka, P. Diddy ili 50 Cent? Pa 50 je bio tamo popularni, bio je na koncertu u ovoj našoj dvorani u Alabami, pa zbog njega. To sam preskočio. Horace and Pete je najbolja serija. Lučo, rekao sam ti, Horace and Pete je odbina serija. Dobro. može ovako da su... Pa išto je ljudima zabavno. Pazi ovo, 1400 ljudi u live. I evo ti za kraj, Roger Moore ili Sean Connery? Vidi, Sean Connery kao glumac. Ali... Kao čovjek. Ali kao ljudina, onako Sean Connery. Ali vidi, ali Roger Moore upada u vreme kada dolaze mnogo bolji efekti. I da ti kažem, malo mi je šabanski delo ovaj Roger Moore, ovaj Sean na početku, znaš, posle sam malo išlifovao kad dobio onu sedu bradu i sve to, a ovako Roger Moore bio dobar. Ali na primjer, onaj Timothy Dalton je ogromna misterija. Pitanje su da su ovde Sinan ili Šaban? Što ne odgovoriš? Pa nemam snagi. Nemam da pričam. To mi je teško, to mi je teško odluka. Za milion dolara ne bi hit našao. DC ili Marvel? Marvel, ali zbog Conana. Zato što je Marvelov Conan iz 80-ih nenormalno remek delo. Kako su oni njega crtali i onda se pojavi ovaj konjosav i izgleda isto kao taj. Znači, prvo je nacrtan, pa je nastao Schwarzenegger. I ti gledaš ono i ovi ga nađu i čoveče dobiješ, pritom film je glup do bola, Conan. Ali zamisli, nema specijalnih efekata, nego sve ono kutira Kamilu, to stvarno udara Kamilu, mislim, šalim se, nije stvarno udario, ali nema specijalnih efekata, ništa se ne dešava u filmu, sve je sirovo. Jason ili Halloween? Pa znam, nije to isto. Nije isto. Ne, kako se zove? Ovaj Michael Myers. Halloween. Halloween, sigurno. Borac ili Sloga, Kuzma? Sloga zbog savršeno male slačionice od jednog kvadratnog metra gde se skine nas 12, ima i termopeć i održimo sastanak i izađemo da igramo. Nikad mi nije bilo jasno kako.
Evo ti pitanje za tebe, Šarenac ili Plavšić? Mislim Šarenac ili Memedović, pošto sad neko sprda i šalje o... Kaže, verify, dao slike, 9 slika Šarenca i Memedović kao verify koji je koji. Ovi, Šarenac ili Plavšić? Ne, ne, teško mogu, neću da pravim razliku. Za koga navijate u fudbalu van Srbije? Pa ja volim da gledam tu Barcelonu, bio sam često tamo. Bayern München. A ne ofka. Pa van Srbije. Van Srbije. Bayern München od prvih sličica samolepljivih 81-82. Samo zato što sam dobio sličicu plavušana, onih Bayernovih, svi plavi, a one kose a la Effenberg. Znaš, ona kosa ovolika. U fenomenalnim crvenim dresovima i piše ispod sličice vice šampion Nemački. A ja nemam ideju šta je vice šampion, ali mi je to najvrednija sličica jer imam vice šampiona. Koja je ono boja kose i koja je ono frizura? Dakle, ono je belo ili plavo? Šta je ono Effenberg, na Effenbergu? Da. Skoro albino. Da. Omiljen strip, Kuzma. Pa ovi Lunov Magnus strip. Svi. Ne svi. Komendant Mark, Black i Zagor i da, to je tri. Baš što je ovo zajemano. Šumi ili sena? Baš zajemano. Nisam pratio ništa, ni jedno ni drugo. Strašno mi je što ovaj... Mislim, strašno su završili, ovaj, ne znam da li žive, to neko možda i laže, ali sigurno se neće oporaviti. Strašno je kako su završili, kakvi su majstori bili, šta su oni izvodili i šta smo... Ja sam prvi put skupio te sličice Formule 1 kad je on bio ono ozbiljna faca i skupio sam ceo album. Ceo album. Ali slušaj, skupio sam 500 sličica. Album... Nisam imao gde da kupim. I Vasa Ćurguz i ja smo podelili sličice. I izlepio sam po Ormanu 250 sličica. Nije bilo album. Toliko smo skupljali. Sve smo skupljali. Jesi igrao tapke? Jesam. A po klapke? Nisam bio dobar. Nisam bio sad dobar. Da raspalimo jedno ovde. Posjećemo. Ali ono guranje niz ono, ono kao pluk, to sam bio dobar, da. Po klapke. Jesi igrao klikir? Nema tuša pre rolje i to, a? Kako nisam jebote. Hoćeš sad to da raspalimo ovde? Ne, nema šanse. Zato što iz boke kad gađam za nebo si. Ko zna šta je iz boke. A ovo dozgo? Tako je. Pa šta, znam šta je iz boke. Da si stavljao ovako? Kako nisam. Ma kakvi, samo pogledam. Imao sam laserski brevid. Imao. Imao sam porculance, znaš kakve, iz Španije, 52 komada. Porculanac. Pokrali su mi ih za jedan dan. Ajde daj pet klikira. Šta radi neko u kraju kad ti ukrade porculanca kojeg samo ti imaš? Pa bilo je još porculanca, valjda. Samo prepoznaš ga. To je 81. Nije bilo porculanca. Ajde čujemo dalje. Porculanac? Staklenac, troperac, desetoperac. Džomba, sad ćeš džomba. Džomba, kako ne. Džomba je bio ozbiljno. Menjam za džombu. Šta menjaš za džombu? Onda džomba poruši sve. Ti samo je kotrlineš onako. Džomba. Hoćeš još? Vidiš kako su dobro pitanje, ali? Genijalno, ali nemam vremena. Daj još jedno. Ajde, ja da postavim free bet, pa ćemo da vidimo šta ćemo dalje. Free bet treći, pošto smo u nekošaci već neko vreme, a vratit ćemo se u ponedeljak kad budemo radili 8 sati Euroligu i predstavili sve timove i osvrtali se na ABA Liga prvo kolo, ali evo sada pitanje u vezi jedne moje omiljene serije, a i nekih strip junaka, odnosno nekih superheroja. Ko je glumio Hulka, a glumio je i bio redovan u nekim sezonama King of Queens serije? Ko odgovori, taj car, pritom je glumio sebe u King of Queens. Moja jedna od omiljenih serija. Dakle, ko je bio Hulk i glumio u King of Queens? Ko odgovori prvi, dobija treći free bet u iznosu od 1000 dinara i šalje na lukajkuzma@gmail.com. Je li skupljao neku sličice za fudbal svetsko prvenstvo? Jok, nije, ko nije skupljao? Nisam dugo. Andrej Đurić kaže Luferigno je tačnije, ali dobro. To je to, Andreja, šalješ na lukajkuzma@gmail.com. Idemo još par pitanja, dakle, ovog tipa, umeđu vremenu da vas pozovem na nekoliko stvari. Dakle, prvo da se subscribe-ujete i da dođemo što pre do 28.000. Ja se zaista nadam da ćemo do nove godine da priđemo cifri od 50.000 i da ćemo sledeće godine dođemo do 100.000 i da ćemo dobijemo onu plaketu i da ćemo sve vreme da držimo ovako iznad glave dok traje podcast. Kuzme, da pratiš nam? Pratim, znači, dok traje podcast iznad glave. Tako je. Takođe da vas pozovem da budete uz nas u narednom periodu zašto ćemo imati mnogo lepih iznenađenja. Kuzma, dokle stigao kviz ultra, bre? Evo te, ne pričamo najbitnije stvari. Kviz ultra, fenomenalno, danas novo kolo, ovde sam zapisao. Danas sam malo zakasnio jer sam dolazio ovamo, tako da malo sam kasnije saopštio rezultate od uobičajenog, zato što sam obično stacionirano, danas sam bio u putu ovde.
To ide svojim tokom, imamo ovaj, manje više sad već profilisanu grupu ljudi koja redovno pogađa, uvek mi je žao onih koji daju tačan odgovor, ima ih dosta, ali nevjerovatno pošto stvarno ne možeš da promašiš 21. odgovora koji stignu, oni se ovaj, definišu sami. I onda nevjerovatno da u dva ili tri navrata isti ljudi su 21. 22. 21. 22. Tako da, žao mi, ali tako mora da bude i hvala svima što igrate. Ima 66, ja mislim da je, ili možda se oko 70 ljudi je dalo makar jedan tačan odgovor da su u toj grupi od 20, a uvek ima preko 100 poruka i kažem, vrlo je bitno da imate poverenje u nas da sve to što stigne tih prvih 20 i tih 20 i registruju. Kuzma, kad se završava to? Pa završava se u ponedjeljak. U ponedjeljak će biti ovako, kako god se bude odvijalo, što god se bude odvijalo, to ćemo reći u live-u. U live-u imamo telo spremljen, imamo pitanje koje će ići u istom trenutku u 10 sati, dakle nećemo odmah, nego ćemo u 10 da ga pustimo. Kad ga pustimo, pre toga ćemo saopštiti stanje stvari i ko može da konkuriše ako vam to nešto znači, mada ja bih to sve bez toga, kako smo išli do danas i ko bude bio prvi najbrži, imat ćemo tačnu listu i tu će se gledati najbrže. Bima dosta ljudi sa istim brojem odgovora, prema tome sve je isto do samog kraja. Dobro, ajde, da nastavim. Nema dalje, da. Imamo još nekoliko igrača. Koliko nam je ostalo igrača? Ovo je 11. Znači imamo još jednog igrača i još tri člana stručnog štaba, vidjet ćete koji, tako da nećemo da vas spremam. Vidite ovako, što se tiče ovog vikenda sada i ABA lige, vidjet ćemo zaista da smislimo nešto. U subotu prije podne ćemo da dogovorimo šta i kako i vidjet ćemo da li će to biti standard. Dakle, zaista spremamo svašta i za Euroligu pre svega koja će biti u prvom planu i za ABA ligu. Tako da budite uz nas i sada imamo svakakve mogućnosti. Prvo što imamo studio gde možemo da radimo u skladu sa događajima. Imamo telefon koji možemo zajedno s nekim da... Aj, stvarno smo provali da na YouTube može da se emituje u live-u, tako da vidjet ćemo da to iskoristimo, tu mogućnost već ovog vikenda. Ovo je praktično posljednji podcast koji je, da kažem, nema konkretno neku temu, u smislu ništa se konkretno nije desilo danas ili juče ili se ne dešava sutra, počinje ABA liga, ali smo o njoj pričali prošlog puta, ali sada kreće Partizan Zvezda Euroliga i kreću totalna ludila i bit će zaista puno dobre priče. I zaista mi je drago što vas je bilo danas 1500 ljudi u live-u, što vas ima sada 1359, ali to će biti tek ozbiljni broj. Slikaš me, a? Ne, ideš uživo. Idem uživo na Instagram. Aha. Ili na YouTube. Sad prebacite se svi na Instagram. Sada se prebacite svi na Instagram i zapratite nas na Instagramu da dođemo što pre do 7000 ovih pretplatnika ili već kako se to zove. Kuzma, jesi spreman dalje? VD Koja ili Milan Mladenović? Teško pitanje. Vd je bio prvo nenormalno simpatičan lik koji je zaista bio od telotvorenja tog novog talasa i taj Sherlock robota, to je izgledalo fenomenalno i mnogo je šteta što se tako brzo razišli, onda je šteta što je jako brzo umro i faktički je bio prvi čovjek. To je veća šteta. To je mnogo veća šteta, da. A Milan Mladenović je stvorio šta je stvorio i to je takođe šteta. I znaš šta je ironija? Ironija je što imaš svakakve filmove širom sveta snimane o svim bendovima, a jedan bend kakav je bio Ekaterina Velika nema svoj, nema nikakav film, niti bilo šta. Nećemo sad preterujemo ovom uživu, iako vas ima opet ovde dosta, ali vas pozdravljam sve, nego čisto da malo eto. Morgan dosta. Imaju 76 čoveče. Evo se kaže, kako sad dosta? I ovde i na YouTube-u, kažu. Eto viš. Treba nam lova nam treba, pa zato sad se emitujemo na sve moguće načine svuda, tako da pali Facebook ako ga imamo. Pali... Živjeli, kao prikazuje nas dvojicu, a u stvari snima tamo iza Larry Bird. Koji pevač krade pesmu Charlie Acrobat? Ko je ovo napisao? Kako zove Dule? Ne znam kako se zove. Ulazimo u ovu završnu, terminalnu fazu današnjeg podcasta. Ne, vi izađite, ja ću sad nastaviti ovde. Batman ili Superman? Znaš da je Superman jedini super heroj koji nije sa zemlje? Dobro. Sad si šokiran, čekaj, moram snimim ovo. Napravi istu tu facu. Ne moguće napraviti ikada više. Dobro, doviđenja, prijatno. Da li ste nekada bili na Šapcu, u Šapcu na vašom, nismo, ali nam je Mare donao sada bombone sa tog Šapca, sa tog vaša. Superman je jedini super heroj koji nije sa zemlje. Svako priča svoje ovde. Ovo je opavuk, ovo je tamo slepi miševi, ovo ima štitnike, ovo ima ovo, ovo ima ono, ovo je doletao.
i zato ne potpada u kategoriju, jer on je apsolutno, ej, on je apsolutno najsuperiori, niko ne postoji takav. I onda kao Superman protiv Batmana i kao pobedio Batman. Slušaj, nisam imao snage da gledam, pošto nema neke logike. Lepa sela ili rane, lepa sela. Wow, jel imate mini koš negde u kući? To su dva nenormalno teška filma, ono i sam gledao i raspao se. Lepa sela? Ma da. Uf, baš, ja sam gledao jedno 500 puta rane, ću mogu da gledam, puta, jer nisam glumio te... Uf. Jel imate mini koš negde u kući? Ne. Ja imam zbog sina, a imao sam i kroz celo svoje odrastanje. Imamo ovde u... Da, to je jedan od koševa koji više ne koristimo. Mućki ili prijatelji, mrtva trka. I mislim da je Kuzma... U pravu da je gotovo. Vreme. Evo ga Nikola iz Požarevca, nije ga bilo drugo. Niđa po. Može li pomoći za povećanje odraza? Može samo neka. Ima, sada. Kaže, imam Page, imam Marvelov Silver Surfer. Tako je, ima Marvelov. Ali Marvelov Silver Surfer, antihero jedno toliko, vreme. Toliko u kraju podcasta. Slušajte on je antihero jedno vreme, uopšte nije on sarađivo nešto tu, znaš, bar po onim prvim stripovima, nego se šibu sa zemljanima. A ovaj je uvek se, ovaj se zapatio, pa nije ni znao dakle. Morat ćemo da menjamo ovo košarkaški podcast sa Lukom i Kuzom, pošto... Čovječe, ti shvataš da je u Supermanu glumio Marlon Brando? Ti shvataš kako je to nevjerovatno? Nisi znao? Nisam životno. Pa on mu je Čale. On mu je Čale? Da, bre. Znači ti. Ej, bre, Marlon je Čale Clarku. Doviđenja, pozdravim se. Ajme, Thor nije sa zemlje i ovdje ti javljaju. Thor, zar nije Thor DC? Nije, zar nije DC? Nije DC. Marvelo? Ne bih školao. Samo hoću da kažem za koju, za disciplinu kičme, da se meni, a to se sigurno neće dopasti mnogima, meni se mnogo sviđa onaj deo kada je snimao sa onom crnkinjom u Londonu. Kako nije, odličan je. Bre. Pa kako da, ali nije. Ljudi su ipak za one stvari od ranije, dakle, to su, da kažem, kultne stvari. Nisu buka u modi i ostalo je nešto što je obeležilo. A meni je ovo bilo baš, baš interesantno, taj period. Pamela Anderson ili Samantha Fox za kraj? Ne, slušajte, kažem jednu stvar. Ne sme da priča. Thor je u realnom sa zemlje, jer je to onaj šaban koji je, kako zove? Kako zove Gandhi? Doktor Blake. I on je bogalj. On je Thor. Nije Thor u filmu ima ovo došao samo sa Asgarda. E, kad si me isprovocirao na ovaj... Na ovaj smeh kao draguljče. Jel se sećaš draguljčeta i draguljupčeta? Možda ih razlikuješ? Pa, to je isti. Nije, nije. Draguljče je onaj burazer, onaj što se smeje, detektiv pas u kaputu. Draguljče. A draguljupče je onaj sa babom. Onaj drugi, sa babom. Znaš, sa babom što... Da, što je, da. On je draguljupče. Kako li se zove? On je draguljče, a draguljupče je ovaj. Ma mislim da je draguljče onaj što se smeška. A, jest? Šaljite nam Luka i Kuzma na gmail.com o draguljčetu i draguljupčetu. Kako li se zove original? Večeras pošaljite. Originalom, kako li se zove ako su ovi našli nazvali draguljče ili draguljupče. Laku noć, najbolji ste od Vladimira Gradine. Mislim da je najlepši komentar i zaista ste vi najbolji, ali mi više ne možemo da radimo, bar ne večeras. I vidimo se u ponedeljak u 9 sati kada ćemo imati odjev u ABA ligi prvog kola i najavu prvog kola Euroligi. Pitali su da li je odgovorio Dejo, ja ću vam reći nije. A možemo da, možda se vidimo i malo ranije u tom nekom uživu. Vidjet ćemo se ranije, uživo, da. Uživo je potpuno druga priča, tako da Luka i Kuzma podcast ulazi u novu epohu, vidimo se jako brzo.